Poštovani gledalci, veliki pozdrav iz studija Helmcasta od malobrojne, ali časne ekipe. Iza kamere Milica Petrov, ispred kamere Miodrag Zarković. Ovu emisiju ćemo početi na jedan neobičan način koji, ako se pokaže delotvoran, u budući ćemo tako počinjati emisije. Naime, vidjeli smo od mnogih stranih kolega da oni, da bi YouTube-u dali vremena da obavesti sve koji su zainteresovani za emisiju. YouTube-u inače treba nekad 10, nekad 15, nekad i pola sata, 15 minuta, nekad i pola sata, da bi sve koji su se prijavili, da bi ih obavestio da je počela ta emisija za koju su izrazili interesovanje. I pretplatnike i tako dalje. I onda šta su naše kolege iz zapadnih YouTube kanala primenili? Počnu emisiju, ovako najave kao ja sada, a onda krene, onda odlože početak za još nekih, na primjer, 20 minuta ili pola sata, naravno stave onaj brojač vremena da vi znate kada će početi. Tako ćemo i mi sada uraditi. Emisija će ovo početi u 20 časova i 15 minuta. Sada ćemo na ekran da postavimo tajmer. Vidjet ćete onda tačno koliko vremena je ostalo do početka emisije. Znači, brojač vremena. U 8.15 tačno se vidimo ponovo ovde. Eto, pokušamo, nadam se da ćete imati razumevanja, da pokušamo time da, naravno, što veću publiku okupimo i da se što više njih uključi na sam početak emisije. Znači, u budući ćemo tako i počinjati, ako se ovo pokaže delotvorno, emisije, tako što, da ponovim još jednom, u vreme kada inače objavimo da počinje, na primjer u 20 časova, tada će krenuti odbrojavanje vremena i onda ćemo 15 minuta kasnije, ili koliko već budemo procenili da je najdelotvornije, onda će 15 minuta kasnije zapravo i da počne emisija, da YouTube-u damo vremena da obavesti sve koji su zainteresovani. Vidimo se za, eto, malo više od 10 minuta. Ne. Ništa stavio.
Nije nam nešto ova namjera uspjela, nešto sa brojačem vremena nije u redu. Eto, tehnika ko tehnika. Kad god vam treba, ona zakaže. Kad god vam treba da radi, ona zakaže. Tako da ćemo ovaj eksperiment, eto, nekom sljedećom prilikom, čim budemo s ovim brojačem vremena se dogovorili. Ovako sada, eto, dali smo YouTube ovih nekoliko minuta, a mi ipak krećemo sa emisijom maltene na vreme u odnosu na neka ranije kašanje. Ovo je zaista izuzetna preciznost od, da ponovim još jednom, malobrojne, ali časne ekipe Helmcasta. Malobrojna i časna ekipa Helmcasta koja može da vas podsjeti u ovom trenutku na čuvenog kolumbijskog nobelovca Gabriela Garciju Markesa, koji je jednom prilikom rekao, znači dobitnik Nobelove nagrade za književnost, čuveni Markes, koji je jednom prilikom rekao, znate li, kaže, zašto je u Americi nemoguć državni udar? Pa kaže, zato što nemaju američku ambasadu. Kada bi danas, da je danas živ, nije, preminuo je, ali da je danas Markes živ, preminuo je, mislim, ima skoro 10 godina kako je umro, da je danas živ i da danas to izjavi, sigurno bi ga proglasili ruskim špijunom ili Putinovim agentom, jer ko je on uopšte da sumnjiči američke ambasade i da im nameće, eto, takav ugled nekoga ko organizuje državne udare. Međutim, ovo kako se američki ambasadori ponašaju u mnogim zemljama, a nažalost i u Srbiji, zaista se ne može nazvati nikako drugačije nego neprestana pretnja državnim udarima. Današnja emisija, naravno, bit će posvećena tome kako se američki ambasadori ponašaju u Srbiji, jer nas to najviše i zanima. Konkretno će biti reči o Christopheru Hillu. Konkretno će biti reči o njegovim javnim istupima u posljednjih samo 10 dana. Prosto je nevjerovatno šta je sve ovaj čovjek sebi dopustio ili šta mu je dopušteno da uradi, izjavi, da počini ili ne počini u posljednjih, eto, 10 dana. A setimo se da je pre malo više čak od mjesec dana on bukvalno 17. septembra pogazio ustav i zakone Srbije. Ne on sam, ali on je bio kolovođa onog gaženja ustava i zakona Srbije koje se zove Europride. Christopher Hill je možda neformalno, odnosno sigurno neformalno predsjednik Srbije, međutim sasvim je očigledno da predsjednik Srbije ne sme reč da mu kaže, ne sme a da zucne protiv onoga što govori ili radi Christopher Hill. Očigledno je da između Christopher Hilla i Aleksandra Vučića da je Christopher Hill neko koji je nadređen. Isto to, Boga mi, možda se kaže i za najveći deo opozicije. E pa upravo u to ime ćemo se danas baviti mi sa strane Helmcasta, vi poštovani gledalci preko uključenja, telefonskih ili Viber uključenja. Kasnije ćemo vas podsjetiti i na koje brojeve možete da se javljate i daćemo znak kad možete da se javljate. Ali smatramo da je odavno već prošlo vreme da Christopher Hill dobije odgovor. Ne odgovor kakav zaslužuje, jer zaslužuje mnogo oštriji od onoga koji mi inače možemo da damo u emisiji. On je zaslužio da bude proteran iz države Srbije. Osramoćen i proteran. Ne možemo čak da damo ni odgovor koji bismo želeli kroz emisiju, jer bismo onda bili suočeni opet sa cenzurom, inače smo suočeni sa nekom vrstom cenzure na YouTube-u, pa onda sada kada bismo još rekli i o Christopheru Hillu sve što mislimo, možda bi to bilo previše za nadležne na ovoj platformi. Ali ćemo zato da kažemo daleko više nego što bojim se, usuđuje se da kaže bilo ko od učesnika na političkoj pozornici zemlje Srbije. Vlast ćuti, vlast koja je toliko hrabra, u obračunu nekakvom sa tajkunima, sa neimenovanim stranim uticajima, koja se toliko bori navodno za Srbiju i žrtvoja, jednu jedinu reč ne smije da izgovara protiv Christophera Hilla. Jednu jedinu reč. Ispravite me ako grešim. Imat ćete priliku. Javit ćete se na i telefon i na Viber. Kogod može neka mi ispravi da mi nađe jedinu izjavu bilo koga
iz vlasti, iz bilo koga, koje bilo koje stranke koja pripada vladajućoj koaliciji, koja je proteklih par meseci ili proteklih mjesec dana ili proteklih 10 dana rekao i jednu reč na račun potpuno skandaloznog ponašanja Kristofera Hila. Isto mogu da kažem i o opoziciji. Ona ista opozicija koja se navodno bori protiv diktature Aleksandra Vučića, ni malo je ne smeta diktatura Kristofera Hila. Ovo što radi Kristofer Hill nije ništa drugo nego diktatura, jer za njega nema zakona. On ne poštuje zakone države Srbije. Na odmah budemo načisto. Diplomata je dužan da poštuje zakone zemlje u kojoj služi. On naravno da uživa određeni diplomatski imunitet, ali naravno da je dužan da poštuje, ne može da krši zakone zemlje u kojoj služi, jer ta zemlja onda ima pravo lepo da ga pošalje. Doviđenje, prijatno, lako noć. Pošaljite sljedećeg, a vi marš iz zemlje. Mogu bi čak da nabrajam kolike američke televizijske sapunice kriminalističkog žanra su imale u svojim nekim svojim epizodama zaplete, gde kao časni američki policajci se bore protiv sina ili koga već, sina najčešće nekog kao kolumbijskog ili argentinskog ili meksičkog diplomate koji zloupotrebljava svoj diplomatski imunitet, pa trguje drogom u američkim gradovima, truje američku omladinu i onda je to ostane na nekom hrabrom policajcu da nađe rupu u zakonu kako da tog i tog obesnog mladića udalji nekako iz Njujorka, Vašingtona ili gde već stoluje. Eto, to se dešava u američkim filmovima, u američkim sapunicama. Šta se dešava u realnosti? Udešava se ovo kako se ponaša Kristofer Hill. Dok vlast ćuti, dok opozicija ćuti, hajde bar mi da ne ćutimo. Nećemo mi njemu mnogo nauditi. Naudićemo mu onoliko koliko možemo. Sigurno manje nego što moramo. Ali hajde bar da ne bude da svi ćutimo i slepo slušamo šta Kristofer Hill radi nad državom Srbijom i u zemlji Srbiji. I evo da počnemo retrospektivu ovoga što je Kristofer Hill izjavljivao samo u posljednjih desetak dana. Pripremili smo desetak slika, ilustracija. To su sve izjave iz vesti i intervjua koje je on davao. Sve smo ih uzeli sa sajta Nove srpske političke misli, koja barem prenosi na ćirilici sve te vesti i intervjue. I evo, zamolit ću sada Milicu da pusti prvu sliku. Prva slika je, ne, to nije prva, to je druga, čini mi se, da nisu poređane. Jeste, to je prva. To je prva. Dakle, kaže naslov vesti, Betina je vest, Kristofer Hill, dve tačke, neophodno da se Srbija odmakne od Rusije u pogledu snabdevanja energijom. SAD će, koliko mogu, pomoći Srbiji u diverzifikaciji izvora snabdevanja energijom. To je naslova, i da vidimo što kaže vest. Ambasador SAD Kristofer Hill izjavio je u Beogradu da je neophodno da se Srbija odmakne od Rusije u pogledu snabdevanja energijom i da se trenutno mnogo toga radi da se Srbiji u tome pruži pomoć. Komentarišeći najavu novog naftovoda kojim bi Srbija naftu iz Rusije dobijala kroz naftovod Družba, Hill je izjavio da se Rusija pokazala kao nepouzdan snabdevač, te da će SAD, koliko mogu, pomoći Srbiji u diverzifikaciji izvora snabdevanja energijom. I onda ide direktan citat. Ne znam da li sam u poziciji da komentarišem to, jer ne znam još ovih detalje, ali ono što je Srbiji veoma potrebno je da diverzifikuje svoje izvore snabdevanja energijom i da se u tom pogledu odmakne od Rusije, koja se pokazala kao vrlo nepouzdan snabdevač, rekao je Hill novinarima u Nacionalnoj akademiji za javnu upravu i dodao da se trenutno radi na tome da se Srbiji pruži pomoć u odmicanju od Rusije. Evo, još jednom ću da pročitam ovaj najzanimljiviji deo, jedan od možda najopočetljiviji, kaže, ne znam da li sam u poziciji da komentarišem to, jer ne znam još uvijek detalji. Znači, Kristofer Hill sebi dopušta da nešto komentariše ili ne, samo na osnovu toga da li zna detalje, a ne na osnovu toga da li je to što on komentariše uobičajeno u diplomatskoj praksi da se komentariše ili možda i dozvoljeno. Ambasador neke zemlje zastupa interese te zemlje u zemlji u kojoj služi. Kao što ambasador Srbije u Nikaragvi zastupa, ako ga uopšte imamo, zastupa naravno interese Srbije u Nikaragvi, tako isto i američki ambasador zastupa interese Amerike u Srbiji. Nije nenormalno da ambasador Amerike želi da
Srbija, kako on kaže, diverzifikuje svoje energetske, svoje energetske, svoje snabdevanje energetikom, kao što nije nenormalno da ambasador Rusije radi protiv, da radi suprotno, da radi na tome da srpska i ruska energetska povezanost bude još vršća, još obimnija. Šta je razlika? Razlika je u tome što nikada nećete čuti ambasadora Rusije da o tome javno priča, da stvara pritisak o tome na javnost, da drži predavanja. Nikada. On to što radi, radi u susretu sa nadležnima koji su slobodni ili ne da ga sasluša i uvaže ili da ga ne sasluša i ne uvaže. Za razliku od toga, Christopher Hill, zavisno jedino od toga da li je on upoznan sa detaljima, on neprestano vrši javni pritisak. Dopušta sebi da izjavlja ovakve stvari. Ovo su izjave koje su nedopustive. Nijedan srpski ili britanski ili francuski ili nigerijski ili argentinski ili australijski ambasador u samoj Americi ne bi nikada smeo da izjavi ovako nešto za Ameriku. Jer bi u istog časa bio udaljen iz Amerike, u najmanjem. Pošto ovo nije američka TV sapunica, nego je ovo stvarnost. Kada bi neko u Americi držao predavanje o tome, neki strani ambasador, kada bi se drznuo da Americi drži predavanje o tome kako i šta ona ima da radi u pogledu snabdevanja energentima ili pak prodaje energenata, u pogledu industrializacije ili deindustrializacije zemlje ili bilo koji privredno-politički, bilo koje privredno-političko pitanje, da na ovaj način mu prilazi, kao što Christopher Hill prilazi pitanju naše energetske povezanosti sa Rusijom, istog časa bi bio udaljen. I niko Americi ne bi mogao reč da kaže. E tako su, to znači, to su diplomatski običaji koje Christopher Hill savršeno dobro zna i krši. Idemo na sliku broj 2. Da vidimo šta je dalje sve Christopher Hill blago izvolao da podeli sa nama. Samo da ja pređem. Evo, izvinjam se, evo to je, kaže, vest. Svega nekoliko dana ona je bila malo pre od 11. oktobra. Ova je sada od 13. oktobra ove godine. Christopher Hill, dve tačke, naslov. Rusija ima veliki i negativan uticaj na energetsku situaciju u Srbiji. Moje mišljenje je da je Srbija razumela da mora da se pomeri od Rusije i mislim da vidimo napredak. Sam naslov koji je vrlo verno izvučen iz njegovog citata je, pokazuje koliko je to skandalozna izjava. On daje sebi za pravo da priča o velikom i negativnom uticaju neke druge zemlje na Srbiju. Mislim da je savršeno uobičajeno da se ovakve reči izgovaraju iza zatvornih vrata, ali ovako pričati javno, skandal. Za jednog ambasadora ovo je skandal. I da kažemo dalje. Čitam, znači, ne celo vest, nego treći pasus, prvi ispod slike. On je ocenio, Christopher Hill, on je ocenio da Rusija ima veliki i negativan uticaj na energetsku situaciju u Srbiji. Svi znamo za ove poteškoće, ali moje mišljenje je da je Srbija razumela da mora da se pomeri od Rusije i mislim da vidimo napredak, da Srbija radi ono što bi trebalo da radi. Napredak se video i u Njujorku, kada se Srbija pridružila 145 drugih zemalja u osudi napada Rusije na svog suseda, istakao je američki ambasador. Mislim da Srbija radi ono što bi trebalo da radi. Američki ambasador, strani ambasador, ne mora da je američki, strani ambasador ocenjuje da li Srbija, zemlja domaćin njemu, radi ili ne radi ono što bi trebalo. On zna šta bi, mi smo ovde đaci u školi Christophera Hilla, on će nas naučiti šta bi trebalo da radimo ili ne. I nikomu od velikih boraca za istinoljubivost, slobodu, demokratiju i srpske navodne interese. Niko od onikih boraca naprednjačkih za srpske interese koji umeju da vam kažu važniji su mi srpski interesi od ruskih. Kaže, ne mogu ja da robujem. Pričat ćemo i o tome, nadam se, kako su smisli jedan od najnovijih spinova. Kaže, nisu mi važniji ruski interesi od srpskih. Kao, ruski i srpski narodi su prijateljski i bratski, ali ne mogu ruski interesi da mi budu važniji od srpskih. E pa, gospodo naprednjaci, kojima su toliko važni srpski interesi, zaštitite srpski interes od Christophera Hilla, da bismo vam išta verovali. Ukoliko ne, ukoliko to ne uradite, a ne da ne radite, nego ni ne pokušavate da radite,
Onda ste samo bedni, uplašeni, spletkaroši. Kukavice i slabići koji služe Kristofera Hila. Ne možemo da vam verujemo da uopšte razmišljate o srpskim interesima. Ukoliko niste u stanju da srpske interese, srpsko dostojanstvo zaštitite od Kristofera Hila. Da ovdje sad zanemarimo njegovu potpuno poražavajuću zločinačku ulogu u 90-ima. Doćemo i na to malo kasnije, ali evo, samo da se koncentrišemo na ovo što izjavljuje u posljednjih 10 dana. Nijedan jedini ambasador druge, iz druge države se ne ponaša ovako. Niti u Srbiji, niti u Mađarskoj, niti u Bugarskoj, niti u Venecueli, niti u Južnoafričkoj republici, nigde, niti u Vijetnamu, nigde na kugli zemaljskoj. Ovako se ponašaju samo američki ambasadori i to im je dopušteno da se ponašaju samo u državama koje su nemoćne pred američkim ambasadorom. A ovi kojima su puna usta srpskih interesa završavaju svaki govor sa, svako obraćanje, svaki tweet maltene sa živela Srbija, naprednjački giganti srpskih interesa. Pa gospodo, umjesto živela Srbija, završite govor jedan makar sa primedbom na račun Kristofera Hila. Jedan makar. Idemo dalje. Molim Milicu Petrov, režiju Helmcasta, uvek doraslo zadatku, da prikaže sljedeću sliku, sliku broj 3. Slika broj 3 odnosi se na izjavu Kristofera Hila od 15. Vidite, ovo su pravilni razmaci, 11. pa 13. pa 15. I samo da vam kažem još nešto. Ja sam ove primere njegovog bešćašća, njegovog bezobrazluka i njegove bahatosti nalazio, našao u roku od, na primjer, ne znam, 20 minuta, pola sata u vrh glave. Ko zna šta bih sve našao da sam još podrobnije kopao. Možda i ne prenesu baš sve što on odvali negde. Evo, ali idemo ovako. Ovo je intervju koji je dao za Glas Amerike. Glas Amerike, inače, samo da postavim gledalce, to je ono što glasio mediji, da ga tako ne zovem, koji direktno finansira američka vlada. Joe Biden, predsjednik Amerike, ili bar figura na mestu predsjednika Amerike, je dao sebi za pravo da izjavi da Amerika nema, ne radi to što radi Russia Today. Kad su obrazlagali i Joe Biden i mnogi drugi, kad su obrazlagali odluku da Russia Today iseku, da ga zabrane, da ga ukinu za svoje gledalište, rekli su pa, naravno da možemo, pa to što radi Rusija preko Russia Today, to je nešto što Amerika nikada nije radila. Samo ih niko nije pitao, svih novinara kojima su se oni obratili tamo, u Washingtonu. A šta je onda Glas Amerike? Glas Amerike je propagandno oružje Sjedinjenih Američkih Država. Isto kao i Radio Slobodna Evropa. I evo da vidimo šta je Glas Amerike, znači američkom propagandnom mediju, izjavio američki ambasador u Srbiji, Kristofer Hill, za Glas Amerike na srpskom jeziku. Kaže naslov. Kristofer Hill za Glas Amerike, molim Milicu samo da vrati, bravo Milice. Srbija bi trebalo da uvede sankcije Rusiji, ali o tome treba da odluče srpski lideri. Beograd mora da diversifikuje izvore energije i da se manje oslanja na ruske izvore. Srbija treba da bude u EU, u Evropskoj uniji i u NATO-u. I onda sada kaže ovako. Izvinjavam se samo. Zamolit ću Milicu da odmah pređe na sliku broj 4, gde ćete vidjeti izdvojen jedan pasus iz ovog članka, iz ovog njegovog intervjua na Glasu Americi. Prvo da vidim zašto sam malo pre i rekao ovo sve o Glasu Amerike. Evo, pitanje novinara Glasa Amerike. Mislite li, tema je bila, pored Rusije, naravno, tema je bila i Kosovo i Metohija. Odnosno, uslov Srbiji za napredak u evropskim integracijama, priznanje Kosova. Kosove. Nezavisne Kosove. Či bombardovali su nas bez ikakvog opravdanja, bez ikakvog međunarodnog odobrenja, okupirali nam, uništili zemlju, okupirali nam deo zemlje, onda 2008. proglasili, nahuškali teroriste kojima su inače poverili tu zemlju na polu, tu navodnu zemlju, na polu upravljanje, njih su nahuškali da im da proglase nekakvu nezavisnost. I onda sada nastojaju da se saglasimo sa tom nezavisnošću koja inače i nije nezavisnost. Kosovom, kao takvom, ne upravljaju teroristi iz Prištine, trude se ili pomažu, ali u suštini upravljaju tamo američka ambasada. I sad, nama se kažu kao šargarepa, ne znam šta je to šargarepa kad nam isključivo stižu pretnje, ali kao, otprilike, ako mi priznamo Kosovo, pazite, ubrzat će nam se evropske integracije. I na takvu neku konstataciju, otprilike sam je prepričao, novinar Glasa Amerike Kristofera Hila pita ovo.
Mislite li da ima političke hrabrosti da se ide ka Evropskoj uniji, znajući da postoji predlog na stolu koji predviđa i Kosovo u Ujedinjenim nacijama? Kako političari u tom smislu mogu da promene svoju priču i preoblikuju javno mnjenje? Odgovor Kristofera Hila, ne želim da govorim o težnji ka Evropskoj uniji samo u smislu da treba da se reši pitanje Kosova. Mislim da ima mnogo elemenata, jedan je da se srpska spoljna politika uskladi sa Evropskom unijom. To je bila jedna od tema nedavnih diskusija. Mnogo različitih aspekata, ali ako ja procenjujem gde Srbija treba da bude u bliskoj budućnosti, mislim da je to u Evropskoj uniji i voleo bih da dodam, u zavisnosti od toga šta ljudi u Srbiji odluče, mislim da bi dobro mesto za srpsku bezbednost bilo u NATO. Evo sad odmah da pitam prvo, onako čista logika, poslednja rečenica. A zbog čega i o Evropskoj uniji da se ne izjasne građani? Zbog čega samo u zavisnosti od toga što bi u Srbiji ljudi Srbije odluče, bilo bi dobro da bude u NATO? A zar ne bi trebalo ljudi iz Srbije da odluče i o članstvu u Evropskoj uniji? A od kad se to uzima zdravo za gotovo? Od kad se naše članstvo u Evropskoj uniji uzima zdravo za gotovo? Kada nije da se ništa u svetu ili u Srbiji ili u našem okruženju nije promenilo u odnosu na pre 22 godine kada je Srbija, da kažemo, zaista maltene jednoglasno bila preuzela kurs usmerenje ka članstvu u Evropskoj uniji. Nije da se ništa, svašta se promenilo. Međutim, ovo se i dalje uzima bezrezervno. Ali da se vratim sada na, pazite, pitanje novinara Glasa Amerike. Mislite li da ima političke hrabrosti? Znači, postavlja se kao politička hrabrost to da neko u ime Srbije prihvati nezavisnost Kosova. To je, zamislite, politička hrabrost. Izdaja je sada politička hrabrost. Pomiriti se sa zločinom nad sopstvenim narodom i državom je politička hrabrost. Gaziti preko mrtvih koje su ubili agresori našu zemlju, to je politička hrabrost. Predati naše preostale, ne samo sunarodnike, nego i druge lojalne građane Srbije na Kosovo i Metohiji u ruke prištinskim teroristima i njihovim zapadnim nalogodavcima, to je politička hrabrost. Molim vas, to je politička hrabrost, kao što je naravno politička hrabrost bila i naređenje da se održi ona šetnja 17. septembra. Nije to gaženje Ustava Srbije. Nije to gaženje zakona. Nije to gaženje odluke Upravnog suda. Ma nema, to je politička hrabrost. Mi smo sada na terenu gdje se izdaja i rad protiv srpskih interesa naziva političkom hrabrošću. A veliki glasni borci za srpske interese iz Napredne stranke i drugih stranaka čute kao za ni zuba da obele na temu političke hrabrosti koju zagovara Glas Amerike u razgovoru sa Kristoferom Hillom. Veliki borci za srpske interese. Kažu, ne može da mi bude srpski interes, ruski interes jači od srpskog. A šta si uradio, majstore, za srpski interes kada puštaš da Glas Amerike i Kristofer Hill ovako rovare pod našoj državi? Da se to predstavlja, pazite kao, politička hrabrost. Pa idemo dalje, zamolit ću Milicu za sledeću sliku, ovaj takođe iz istog intervjua. Zamolit ću Milicu, jel pre... E, jasmo, izvinjam se. E. Kaže ovako, Glas Amerike pita, u vezi sa uvođenjem sankcija Rusiji, da li postoji neka crvena linija do koje Srbija može da ide u odbijanje da uvede sankcije? Da se podsjetimo još jednom, Glas Amerike je propagandno sredstvo Vašingtona, američke države, i one vidljive i one duboke. I zato je izdaja Srbije, odnosno priznanje Kosove, politička hrabrost, a pazite, oni nama postavljaju crvene linije posle kojih mi ne možemo da odbijemo da uvedemo sankcije Rusiji. Pa kaže naslag pitanja, da li bi Srbija mogla da izgubi političku, ekonomsku ili drugu podršku SAD ako to ne uradi? Sa šta je tu jako zanimljivo? Da ovo pitanje ne dobija, nije upućeno Viktoriji Nuland, na primjer. Nije upućeno Josephu Bidenu. Ajde kažemo, Joseph Biden je ili pod A, mator senilan, ne zna šta priča, ili pod B, mnogo zaokupljen prevažnim poslovima kao predsjednik Amerike, pa nema vremena da se bavi Srbijom. Znači, ili pod A, ili pod B, nema kao ni vremena ili mogućnosti da se bavi Srbijom, u redu. Šta je sa Kamalom Harris? Šta je sa Antonijem Blinkenom?
Šta je sa podsekretarom za istočnu Evropu, Viktorijom Nuland? Zbog čega ovo pitanje nije upućeno Viktoriji Nuland, nego američkom ambasadoru? Pa zato što američki ambasador upravlja Srbijom. Ne Viktorija Nuland, koja upravlja Ukrajinom. Nego Christopher Hill, a pre njega već njegovi prethodnici. Od Kajla Skata beša, tako? Se Kajla Skat beša zvao? Jedan od prethodnih američkih ambasadora. Ili Scott. Podsjetit ću na to zašto se kaže. I tako dalje. Znači, zbog čega je ovo pitanje postavljeno američkom ambasadoru? Toliko o zaštiti srpskih interesa. Oni koji štite srpske interese. Toliko štite srpske interese da su im ti interesi uvek iznad ruskih interesa. E, toliko ih štite da su Srbiju sveli na, bacili pod noge američkom ambasadoru. Ne čak ni Viktoriji Nuland, nego američkom ambasadoru. E, odgovor Kristofera Hila. Mislim da ljudi razumeju kompleksnost problema i da je Srbija energetski zavisna od Rusije. Ali mnoge zemlje pate zbog uvođenja sankcija. Ima i mnogo malih zemalja u Europskoj uniji koje su uvele sankcije. Nije ni njima lako, ali znaju da je to ispravna stvar. Da sad zanemarimo sve ostalo. Ali on se naslađuje mukom zemalja poput Srbije, koja će zbog toga što on zahteva od njih sankcija Rusiji stradati, što će im ekonomije biti ugrožene, što će to nauditi ekonomskoj moći, kupovnoj moći, standardu njihovih građana. Moraju s tim da se nose. I odakle Srbiji pravo uopšte, nekoj hipotetičkoj Srbiji koja inače ne bi dopustila da se iko poigrava s njenom sudbinom, odakle toj hipotetičkoj Srbiji pravo da štiti svoje interese kada eto imamo primere drugih zemalja koje su u istoj poziciji kao i Srbija pa su pristale da stradaju. I odakle sa Srbiji pravo, odakle pravo ovima, Bože, da ne budu streljani ili zaklani u Jasenovcu kad su njihove komšije zaklani. Dakle, pravo nekome na Kosovu da ne strada kada su pobijena ona deca u Reci. Dakle, pravo. Morate da stradate, kad vam se kaže. Znači vi dokle to ide. I to veliki borci za srpski interes ili ipak veliki borci za demokratiju iz opozicije. Prokomentari su neko. Još jednom vas pozivam, poštovani gledalci, ne samo da biste ispravili mene, nego da ne bude da sam se nekog ove rešio. Ali molim vas, u toku emisije, kad bude vreme za pozive, ispravite ako mi je promakla jedna izjava bilo gde. Evo u taksiju da je Vladimir Đukanović, na primjer, ili bilo ko, rekao, ja se grozim, ograđujem se od toga što trpimo od Kristofera Hila i grozim se njegovih izjava. Evo u redu za hleb da je neko, ako čekaju za hleb, da je neko od tih velikih branilaca srpskih interesa da je rekao, pa nešto ovo što radi Kristofer Hilde strašno. Ili pak neko veli, Srđan Milović, veliki borci za demokratiju i ljudska prava. Da je neko nevjerovatno da čovjek koji je doprineo bombardovanju Srbije presudno, da nama nešto drži predavanje ovde, zahteva nešto od nas. Ima dalje, kaže. I mislim da treba Srbija dobro da razmotri ovo pitanje, ako može Milice, samo da, Milice, bolim da vratimo sliku, ovu poslednju sliku, znači ovo, bravo, Mico. I mislim da Srbija treba, odgovor Kristofera Hila nastavljam da čitam, i mislim da Srbija treba dobro da razmotri ovo pitanje. Pazite, on misli da mi treba dobro da razmotrimo. On je naša učiteljica prvog razreda. On nam je pionirski prvog. Nemoj slučajno da žurimo, da nešto uradimo, moramo dobro da razmotrimo, ne smemo loše da razmotrimo. Nego moramo dobro. On je tu da nam objasni, da nas podsjeti da mora dobro da se razmisli. On je nama terapeut ovde. Šta li? On je američki ambasador, on je terapeut naš, ljudi. On nas uči da razmišljamo i on nam olakšava da prođemo kroz to bolno sazrevanje. Dobro da razmotri ovo pitanje. Stav moje vlade je da bi Srbija trebalo da se pridruži ovim sankcijama. Ali o tome treba da odluče srpski lideri. Pa kako malo pre smo u onom intervju videli da treba da odluči narod, do članstva NATO. A ovdje se treba da odluče srpski lideri. A što i u ovom pitanju ne odluče srpski lideri? Evo, videli smo, danas je Milorad Dodik najavio, čini mi se najavio, moguće da su međuvremenu nešto i promenilo, da će građani Republike Srpske na referendum odlučivati o mogućim sankcijama Rusije. Pa što to nije onda i slučaj sa Srbijom? Ne. Lideri treba da odluče o sankcijama Rusije.
Ono što se dešava u Ukrajini, nastavljam dalje Kristofer Hiroš da kaže, ono što se dešava u Ukrajini je totalno neprihvatljivo. I mislim da nije dobro sedeti na ogradi između onoga što je u suštini dobro i zlo. I nadam se da će ljudi u Srbiji doći do tog zaključka. Mi ne znamo, po Kristoferu Hilu, mi ne znamo razliku između dobra i zla. Lutamo. Nije nama ona jasna. Mi tek treba da dođemo do tog zaključka. Da nije dobro sedeti na ogradi između dobra i zla. Postoji ograda, postoji dobro, postoji zlo. Nije dobro sedeti na ogradi i mi to ne znamo. Kristofer Hill zna. Mi ne. Ali on se nada da ćemo mi u svojoj blaženosti, blagodeti, u svojoj samilosti, on se nada da ćemo mi doći do tog zaključka. Kaže sledeće pitanje. Pomenuli ste energetsku, molim gledalce da sa pozivima sačekaju, naravno neko ima pravila, molim gledalce da sačekaju sa pozivima, nećemo se javljati sve dok ne bude rečeno, dok ne završimo svojim prilozima i dok ne kažemo da je vreme za uključenje gledalaca. Sledeće pitanje Glasa Amerike. Pomenuli ste energetsku zavisnost od Rusije. Nedavno ste izjavili da prema vašem mišljenju Srbija razume da treba da, da se udalji od Rusije u smislu energetike. Ali deluje drugačije u realnosti. Znači, novinar ga pita, deluje da se u realnosti Srbija ne udaljuje od Rusije. Odgovor Kristofera Hila, upravnika Srbije, predsednika Srbije, kolovođa Srbije, rukovodioca, direktor, pionirskog predvodnika Srbije. Odgovor Kristofera Hila je, ne mislim da je drugačije u realnosti. Srbija aktivno traži druge izvore snabdevanja gasom, obnovljive izvore energije, gledaju kako da više rade na hidroenergetici. Sve to je pokušaj da se budu nezavisni od veoma nepouzdanog dobavljača. Rusija daje gas po određenoj ceni, onda zadržavaju dodatni gas, onda govore o ceni, pa se tu umeša politika. Zamislite, Rusi govore o ceni. Zamislite koliko su ti Rusi bahati i bezobrazni, oni prodajući gas govore o ceni. Pa se tu umeša politika. Zamislite ambasador Amerike koji se petlja u naš gasni aranžman sa Rusijom, kaže da se Rusi upetljavaju tu politiku u sve to. Oni su totalno nepoznani dobavljači i što se pre Srbije udaljuje od Rusije, bolje za narod u Srbiji. Ako je u pravu Kristofer Hill, a koliko znam, nikoga nije demantovao. Opet, ispravite me ako grešim. Kristofer Hill onda zna nešto što mi ne znamo. Kristofer Hill onda zna da se Srbija, da Srbija aktivno traži drugi izvor snabdevanja gasom. Odnosno, da je realnost upravo takva da se Srbija udaljava od Rusije u smislu energetike. Odmah da kažem, naravno da ne mogu da se svedu i da je zlo svesti, da je zločin protiv srpskih interesa, a i protiv morala, da se srpsko-ruski odnosi svode na gasne ili energetske sporazume. Ali ni oni nisu nebitni. Trenutno mene bije svetlo. Ova kamera radi na struju. Došao sam dovde autobusom koji ide na gorivo. Energenti su jako bitni. Rusija ima najpovoljnije energente na svetu. Nisu nepoznani dobavljač. Ali čak i da su nepoznani. Čak i da su ovakvi kako... Naravno da ovo potpuno iskrivljavanje istine. Rusija je verovatno čak i najpouzdaniji dobavljač gasa. Ali ovo neka budu... Pa dobro, zato su na primjer jeftini. A vi ste američki izvori. Em ste skupi, em ste također nepouzdani. I šta je onda komparativna prednost vas u odnosu na ruskog dobavljača? I zašto o tome odlučuju lideri, a ne narod? Sve su to pitanja koje izostaju, koje niko ne pominje. Idemo dalje. Zamolit ću Milicu da pređemo na sliku broj 5. Ili koja je već? Bravo, ta slika. Milice, usklađeni smo mnogo bolje nego u mojoj. Ja, ko znam da sam... Aj, ovo je šesta slika, izvinjavam se, Milice. Onda kaže se da ovo je kraj njegovog razgovora za Glas Amerike, njegov intervju za Glas Amerike. Novinar ga pita, šta ste saznali o Srbiji za ovih nekoliko meseci ovde? Jedna od prvih stvari koju ste rekli kada ste došli je da morate mnogo da saznate o Srbiji. Šta ste naučili?
Čisto da se podsjetimo da ovaj čovjek o Srbiji ne zna dovoljno čak ni 23 godine pošto je bio među glavnim organizatorima bombardovanja Srbije i okupacije, znači razaranja Srbije i okupacije jednog dela teritorije Srbije. On i dalje ne zna nego je došao da uči. Pa kaže ga odgovor Kristofera Hila. Pa komplikovana je zemlja. Shvatio je nešto. Komplikovana je zemlja. Ima mnogo problema, novih problema. Kada sam radio sa Srbijom u prošlosti, pazite, radio sa Srbijom u prošlosti, bombardovati Srbiju, organizovati pobunu terorističku u Srbiji, pa onda bombardovanje Srbije na račun toga što se bori protiv terorističke pobune, pa onda okupirati deo Srbije, to je raditi sa Srbijom u prošlosti. On je radio sa Srbijom. Onako kako je valjda Hitler radio sa onim silnim evropskim zemljama koje je porobio između oslugi Kraljevinom Jugoslavije. To Hitler je radio, gospodo, dame i gospodo, sa Kraljevinom Jugoslavijom. Da zapamtimo to. Hitler je radio sa Kraljevinom Jugoslavijom. Turci su radili sa nama 5 vekova. Nisu nas okupirali. Radili s nama. Oni su radili ćele kulu. Nisu ubijali, pa sekli glave, pa vrlo. Radili s nama, pravići ćele kulu. To je odraz turskog rada s nama. E, tako su Grzličku klisuru gađali. Jer su radili sa nama. Kolonu izbjeglica, radili sa nama. Gađali RTS, pa radili sa nama. On radio s nama. Zato je gađan RTS, zašto je Kristofer Hill radio sa nama. Kaže ovako. Kaže dalje njegov odgovor. Kada sam radio sa Srbijom u prošlosti, nismo pričali o energetici. Potrebi da se diversifikuju izvori. Cela priča o energetici je relativno nova i na tome moramo da radimo. Hvala Kristoferu Hillu što je priznao da su plitki, prosti i nedovoljno mudri za istorijsku ulogu koju nameću se da preuzmu. Ništa oni nisu predvidjeli, nemaju oni pojma, oni su juče shvatili tek da je Rusija energetski div. Najveća zemlja na svetu, sa najbogatijim izvorima na svetu, oni pojma nisu imali, nego tek sada, a u, šta ćemo sada radimo, kada Rusija s kojom smo u sukobu, sve otvorenijem, ju, ima onolike energente. Kaže dalje, druga stvar na kojoj nisam radio, pre je pristup Evropskoj uniji. Zašto 90-ih nije radio na pristup Evropskoj uniji, opet moja upodica? Pa možda zato što smo 90-ih se borili za opstanak Srba negde bar na Balkanu. Možda zato nismo imali vremena da se bavimo pristupom Evropskoj uniji, koja je uzgled učestvovala u svim tim protiv srpskim progonima. I ja imam utisak da to ide sporo. Ovdje kao on razume primjedbe. I ja imam utisak da to ide sporo, ali važno je da to bude strateški pravac Srbije i mi to podržavamo. Mnogo vam hvala što vi to podržavate. Ne znamo zašto to je strateški pravac, zato što su lideri odlučili, a ne narod. Moramo da radimo na mnogim stvarima i verujte mi, mnogo sam više slušao nego što sam pričao. Kako li onda? Kako kaže Kristina Bili Pitonova u maratoncima kad pita Mirka, kaže šta crni Mirko, šta ti, kaže pa tata je malo tuko, kaže malo te tuko, kako izlaš kad te mnogo tuče. Evo pa tako, znači, on je više, mnogo više slušao nego što je pričao. Zamislite kako on izgleda kad mnogo priča. Zamislite kako on izgleda kad mnogo izdaje naređenja. Kad ne sluša nego samo izdaje naređenja. Lele, dočekat ćemo možda i to pored ovih koji se bore za srpske, a ne ruske interese. Nije moje da kažem ljudima šta da rade. Ovo je genijalno. Ovo je to klasično zapaljačko licemerje. Nisu svi zapaljaci licemerje, ali sam ja duboko ubeđen da ovakvog licemerja nema nigde osim na zapadu. Pogotovo kod zapadnih moćnika. Kaže, nije moje da kažem ljudima šta da rade. On ništa drugo i ne radi u ovom i svim ovim ranim crvima, nego što nam govori, savjetuje, naređuje šta da radimo. A kaže, nije moje da kažem ljudima šta da rade. Ljudi ovde ne vole da im se govori šta da rade i to imamo zajedničko. Ni Amerikanci to ne vole. Ali važno je da diplomate govore jasno i kada im se postavi pitanje, da daju jasan odgovor. Znači, ja znam da vi ne volite da vam popujem i da vam naređujem, ali moram. Jer je to ipak bolje nego da ne znate da vam ja naređujem. Bolje da znate da sam ja vlast. Bolje da znate da se ja pitam za održavanje Šetinje. Bolje da znate da se ja pitam hoćete li diverzifikovati snabdevanje energentima ili nećete. Bolje da znate da se ja pitam, a ne ovi koji se bore za srpske interese, ovi borci za srpske interese, naprednjački. Ne pitaju se oni, ja se pitam. Bolje da ipak vi to znate.
Naravno da vi ne volite da vam neko naređuje, ali opet bolje znate da vam ja naređujem, a ne ovaj naprednjaci. Ili pak ovi koji će možda doći ili maštaju da dođe na dan umjesto naprednjaka na vlasti, ili su bili na vlasti pre naprednjaka. Nemojte njih da uzimate za ozbiljno. Samo vam pričate. Mene slušate. Iako znam da je neprijatno da slušate. Ovo je genijalno. Genijalno, naravno, u ironičnom smislu. Nije genijalno. Ovo je strašno. Ovo je jezivo. Ovako se ponaša američki ambasador. I imajte na umu da svi oni koji brane srpske interese, a ne ruske. Ovo im ne smeta. Imajte na umu da ovi koji vas ubeđuju da moramo da uvedemo sankcije Rusiji, moramo da budemo na pravoj strani istorije. Ovo je prava strana istorije. Čovjek koji je pre 23 godine organizovao, bio jedan od ključnih organizatora agresije na Srbiju. Sad dođe ovako nam se ruga u lice. Idemo na sledeću sliku. Molim Milica da pređemo na sledeću sliku. Slika broj 7. Kaže naslov, Kristofa Hill, 2 tačke, 19. oktobar. Vidite, u serijski, su svaki dan čovjek ima neke aktivnosti na tome da lepo on Srbiji objasniš, Srbima objasniš šta ima da radi. Upozorio bih Srbe da razumeju da ovo nije ona njihova majka Rusija. Imamo posla sa veoma drugačijom Rusijom. Upozorio bih Srbe. On nas upozorava. Kaže ovako. Ambasador SAD u Srbiji, Christopher Hill, rekao je da razume da Srbija ima dugu i tešku istoriju sankcija, kao i da SAD imaju razumevanja za to, ali da ona ipak mora dobro da pogleda Srbija, da mora dobro da pogleda gde su joj nacionalni interesi, kao i da je uveren da će pre ili kasnije videti da je na zapadu. Pa onda kaže, citat ovaj malo priznaslova, upozorio bih Srbe da razumeju da ovo nije ona njihova majka Rusija, imamo posla sa veoma drugačijom Rusijom. Rekao je američki ambasador u intervju za, šta? Za RTS. Radio Televiziju Srbije. Radio Televizija Srbije koja nema ni jednog izvještača na ukrajinskom ratištu. Intervjuiše Kristofera Hila koji ovo priča. Nešto se ne sjeća, moguće da mi je promaklo. Ne sjeća se da su intervjuisali ovako ruskog ambasadora. Da li je ruski ambasador dobio priliku da odgovori na ove ovako prostačke napade Kristofera Hila? Kristofer koji nas ubeđuje da prvo zdrav rusofila, mislim da je ogromna većina rusofila zdrava. Nije nama Rusija majka, nama je Srbija majka. Znamo mi koja je naša zemlja. I baš zato što volimo Srbiju, zato smo rusofili. Jer smo potpuno svesni, nismo slepi i nismo pokvareni. Da ne vidimo da u ovakvom svetu koji su krojili Christopher Hill i njegovi politički oci, države poput Srbije svoje nacionalne interese ne mogu da zaštite same. Nisu dovoljno velike, snažne, otporne, šta god. I neophodna im je zaštita. To smo se uverili i 90-ih. Kada smo inače pružali daleko veći otpor, kao društvo, ne pričam sad o vlasti 90-ih, nego kao društvo i država i narod, smo pružali toliki otpor da 10 godina im je trebalo da nas slome. Nisu oni opasni zato što su jaki, mada jesu i jaki. Nisu oni opasni zato što su sposobni, jer nisu sposobni. Oni su opasni zato što su beskrajno podli, pokvareni i svirepi. Ljudi poput Kristofera Hila i ostali koji upravljaju zapadnim državama i američkom imperijom. Nisu svi političari u Americi takvi. Naprotiv, pa imate Rona Paula. Da ne pričam dalje. Čak i Donald Trump u sve njegove greške, jedini političar američki koji u ovom trenutku, pored Tulsi Gabbard, koja je ipak niži rang, svaka je čast, znam mnoge stvari, ali ipak je niži rang, jedini visoko rangirani, visoko pozicionirani, bivši predsednik, u ovom slučaju, jedini visoko rangirani političar u Americi koji priča o neophodnosti mira, razumevanja sa Rusijom, je Donald Trump. Znači, ima i tam. Ali, nažalost, ni američku, ni svetsku stvarnost ne kreira Donald Trump, nego ljudi poput Kristofera Hila. Koji, evo vidimo šta sve radi, šta sve priča. Ambasador. Ja što vam kažem, ponavljam, podvlačim, ambasador. Idemo na sledeću sliku, molim. E, izvinjam samo, Milica, ne moraš sledeću, samo pročitam ovo, kaže, Hil je rekao da zna da je to teško, teško uvesti sankcije Rusije, i da Srbija ima, decenijama, dobre odnose sa Rusijom. Ali da je ovo veoma drugačija Rusija. Rusija koja brutalno napada svoje susede i da Srbija treba da se izjasni. Decenijama imamo dobre odnose sa Rusijom.
Christopher Hill nije glup. Ali Christopher Hill je sirovina. Neobrazovana, neotesana sirovina. Njega čak i ne zanima da zna, ono malo pre što je rekao da hoće da nauči Srbiju, on čak ne zna da su odnosi Srba i Rusa dublji od višedecenijskih, dugotrajniji od višedecenijskih. On to ne zna. On nema pojma. Ili, ako je nekada i saznao to, baš ga briga. Ne zanima ga. On je dovoljno osion i bahat i arrogantan da to ne dotiče. Ili nema potrebu uopšte da sazna, ili ako je znao, nema potrebu uopšte toga da se priseća kada se obraća upravo Srbima. Molim Milicu za sledeću sliku. Izdvojem ponovo jedan pasus. Pa kaže ovako. U osvrtu na pitanje Kosova, Hill je rekao da razume da je to veliko pitanje za ljude u Srbiji, ali ih poziva da vide razliku između situacije na Kosovu i sadašnje u Ukrajini. Rusija je, rekao je, potpisala Budimpeštanski memorandum iz maja 1994. gde se eksplicitno složila da se poštuje teritorijalni integritet suseda, a baš to sada krši. I pozvao je ljude u Srbiji da prate što se danas dešava oko Ukrajine. Pa onda citat. Razumem da je to veliko pitanje za ljude u Srbiji, misli na Kosovo. Ali ih takođe pozivam da razumeju veliku razliku između tog veoma teškog pitanja i situacije u kojoj sada imamo veliku silu koja se ponaša drugačije i pokušava za sebe da otme nešto što pripada susedu. I to je sasvim drugačija situacija. I ne mislim da je dobro osvrtati se na istorijske sličnosti, mislim da treba da se okrenemo rešavanju situacije kakvu imamo danas, rekao je Hill. Znači, kad mi vas, mi Amerikanci, vas Srbe, kad lažno optužimo da ubijate šiptarske, albanske civile na Kosovu i Metohiji, a onda ne ponudimo ni jedan dokaz za to. Niti u oči bombardovanja, niti godinama, niti, kako bi sam Hill rekao, decenijama posle bombardovanja. Ni jedan jedini dokaz. Evo još jednom da kažem nešto sam ponavljao u mnogim emisijama. U optužnicama, u Haškom tribunalu protiv mnogobranih naših vojnih i civilnih rukovodilaca i policijskih, i bezbednostnih, i državnih, i kako god. Ni u jednoj od tih optužnica ne postoji ni jedna stavka koja prethodi 24. martu 1999. godine. Čak ni Haški tribunal, onoliko nastrojen protiv Srba, nije našao niti jedan dokaz da su Srbi išta nažao uradili albanskom stanovništvu, šiptarskom stanovništvu na Kosovu i Metohiji, ništa što bi moglo da se karakteriše kao ratni zločin, pre 24. marta 1999. pre početka NATO agresije. Ali su nas bombardovali. Otimaju nam deo, okupirali i otimaju nam deo teritorije. Za razliku od toga, Rusija 8 godina pokušavala da napravi nekakav dogovor sa Kijevom. Svaki put kada je Moskva nešto nudila Kijevu, uključujući i Minski sporazum, Kijevu je nuđeno nešto više, makar malo više, od onoga što u tom trenutku ima na samom terenu. Kijev 8 godina već nema nikakvu vlast, ni vojnu, ni društvenu, ni političku, ni ekonomsku, nikakvu, nad onim delovima Donbasa koji su bili pod kontrolom proruskih snaga. Nikakvu. Minskim sporazumom sve vreme je nuđeno nešto malo te vlasti da dobiju nazad. Najšira moguća autonomija, zaista, je nuđena. Ne nuđena. Kijev je potpisao Minske sporazume i nije isprovodio. Kada pričamo o Budimpeštanskom sporazumu, evo, šta je svega ono što Christopher Hill bezobrazno mora da zna, posebno je zna, a bezobrazno izostavlja. Nije tamo garantovan samo u Budimpeštanski sporazum iz 1924. Zašto je bitan? Jer je to sporazum kojim se Ukrajina odrekla nuklearnih bojevi glava koje su bile na njenoj teritoriji. Jeste Ukrajini garantovan teritorijalni integritet i sporazum? Evo, Ukrajina se odriče, vraća ih Moskvi, samostalnu Ukrajinu, 1994. Ukrajina je već samostalna država, evo, vraćate nuklearne bojeve glave Moskvi, ali da je se garantuje teritorijalni integritet. I to je tačno. Ali šta je se još garantovalo uz teritorijalni integritet? Suverenitet. Kada je narušen suverenitet Ukrajine?
20 godina posle Budimpeštanskog sporazuma, kada u februaru 2014. Viktorija Nuland i njeni pomoćnici, njeni Kristofer Hilovi, tamošnji ukrajinski Kristofer Hilovi, vrše državni udar i preuzimaju vlast nad Ukrajinom. Kako to znamo da preuzima vlast? Pa, igrom slučaja, ona je sastavljala ukrajinsku, narednu ukrajinsku vladu i sve kasnije ukrajinske vlade i to se saznalo presretnutim telefonskim razgovorima. Rusi objavili Viktorija Nuland bila prinuđena da prizna autentičnost tog razgovora. E, šta je znači narušeno februara 2014. suverenitet? Ko je narušio Budimpeštanski sporazum? Amerika. Viktorija Nuland. Doviđenje, kraj priče. Ali, evo čujem da se manemo Budimpeštanskog sporazuma. Šta je sa Kumanovski sporazum? Da li je pitao, evo nisam gledao taj intervju na RTS-u, da li je novinar pitao Kristofera Hila, ako vam je toliko stalo do Budimpeštanskog sporazuma, a šta je sa Kumanovskim sporazumom? Pa ste vi kako on poredi, kad već on poredi, kad se drznuo da priča o Kosovu, kako je moguće da ga nije niko pitao, kad je već toliko stalo do Budimpeštanskog sporazuma, Budimpeštanskog memoranduma, izvinjavam se, koji ste vi prekršili, a šta ćemo sa Kumanovskim sporazumom? Šta ćemo sa rezolucijom 1244? Koju vi kršite? Šta ćemo s tim? Ne, nikoga ne pita. I on još objašnjava nam. To što je Amerika nas bombardovala, sami smo krivi. Nije ni Haški tribunal onakav kakav je mogao da nađe ikakvu našu krivicu, ali moramo da verujemo Kristoferu Hilu. Jer za Boga to je, kako ono kažu, srpski, a ne ruski interes. Ako ne verujete Kristoferu Hilu, vi robujete ruskom interesu. Ako verujete, valjda vi ste borac za srpski interes. Tako ispada po naprednjačkoj logici ili po logici prozapadne opozicije. Skandalozno. I evo za kraj samo nešto što je pretposlednja slika, broj 9. Zamolit ću režiju da pogledamo sliku broj 9. Ovo neka vrsta, nadam se, volovi da je Božje kazne za Kristofera Hila. Nije lako sedeti pored Zorane Mihajlović, ovako se praviti da nekako učestvujete u razgovoru s njom. Premala je to kazna, naravno, za ono što Kristofer Hiller radi, ali eto, bar nešto da smo uspili da mu vratimo. Uglavnom, kaže, USAID počeo naslov vesti, USAID počeo realizaciju regionalnog projekta investicije u energetiku. Kristofer Hiller tačke da se postaramo da resursi američke vlade budu potrebniji Srbiji. Regionalni projekat. I evo sad da vidimo, molim Milicu da pređe na sledeću sliku. To je izdvojen jedan citat, poslednja slika za večeras, poslednja ilustracija. Kaže, Beograd nije jedini grad u Srbiji. Mnogo smo uradili u drugim gradovima. U Srbiji kao što su Sombor i Valjevo. Tragat ćemo za više energetskih partnerstava treba u Srbiji. Moramo sagledati kako da budemo pametniji u štednji energije, rekao je Hill. I ja sad stavljam naglasak na ovo. Beograd nije jedini grad u Srbiji. Odgovor Kristoferu Hilu je, znamo, i Niš je grad u Srbiji. Grad u Srbiji u kome ste kasetnim bombama bombardovali pijacu. 99. Kasetnim bombama. Nikada to Rusija nije uradila ni jednom gradu u Ukrajini. Kad već pričamo o poređenjima, Niš je grad u Srbiji koji nije Beograd. Sećamo se odlično. Aleksinac je gradić u Srbiji koji ste onako bombardovali. Razarali. Surdulica, Leskovac, šta sve niste razarali po Srbiji? Onoliko gradova. Novi Sad, mostove. Znamo mi koji su sve gradovi u Srbiji. Čak i ko nije znao do 99. naučio. Gledajući koje ste vi gradove sve gađali po Srbiji, mogu je da nauči. Priština je grad u Srbiji. Prizren je grad u Srbiji. Hvala što nas posjetite, Beograd nije jedini stav. Znamo bolje od vas. Gde je sada inače Aleksandar Vučić? Gde izađe kao kad nama drži predavanje pa kaže niko u Srbiji ne zna na broji ni tri sela na Kosovo i Metohiji. A navodno im je kao mnogo stalo do Kosova i Metohije. To on priča. Koji ne zna ništa o Kosovo i Metohiji osim onoga što je nabuba u oči emisije. A nemo gde je sada Aleksandar Vučić da mu kaže Kristofer Hill ne zna ni tri grada.
neko koga telefon prepoznaje, zato sam se zbunio, neko koga telefon prepoznaje. Elem, zbog čega sada Aleksandar Vučić ne kaže Kristoferu Hilu, alo, druže, gospodine, evo, nek mu se obrati na vi. Vi ne znate da nabrojite ni pet gradova u Srbiji, vi ćete da nam pričate o tome da Beograd nije jedini grad u Srbiji. Nije vas sramota da to izgovorite. Ali samo da poslednje moje primjedbe bude upućena ne Kristoferu Hilu, nego onima koji se godinama već upiru da dokažu da je Beograd najveći antisrpski grad. Da svo zlo potiče iz Beograda. Oni koji su navodno srpski rodoljubi, a tako misle. Ovo što je izjavio Kristofer Hil, najbolje da kazuje da takvim nakaradnim beogradsko-mrzačkim stavovima najviše doprinosite Kristoferu Hilu. Izvolite, nastavite. Dame i gospodo. Ja bih sada, evo kad su već krenuli gledalci se javljaju, da dam reč vama, poštovani gledalci. Malo odužih, nisam verovao da će ovoliko da traje ovo moje izlaganje, ali znate kako, Kristofer Hil je ipak zaslužio da mu se neko obrati. Ja sam rekao što sam imao, dodaću još i nešto, po nešto, a evo sada molim vas da se uključite. Evo, uključit ćemo i prvu gledalca ili gledateljku, ali samo da pre toga kažem, na vašem ekranu možete sada da vidite Viber broj preko koga možete da se uključite, to je 063-1433-760, odnosno plus 381-63-1433-760 za gledalce iz inostranstva, odnosno telefon 062-1947-636. A mi na vezi imamo, ako je sve spojeno, imamo prvog gledalca ili gledateljku. Dobro večer, da li se čujemo? Dobro večer, nadam se da se čujemo. Izvolite, s kim imam čast? Nenad Lukić ovde, iz jednog sela kod Pančeva. Ja sam prodao stan i kupio kuću u selu jer nisam za ove globaliste i prešao sam na selo i držim zdravim životom. Reci mi, molim, šta imate ukratko da poručite Kristoferu Hilu? Posle ovog mog, možda i predugog izlaganja, izvolite, recite mu vi nešto ili pak ljudima koji trpe Kristofera Hilu. Zdravkoviću, slušam celo vreme tebe i ništa ne bih mogao da dodam. Sve si lepo rekao. Ja jednostavno nemam reči kako je narod trpio ovako nešto, kako se trpimo da imamo neko koji nam tako nešto radi u državi. Besan sam. Ja bih mogao da zaključim, da, drago mi je da tako je legodi. Ja osjećam bez svakodnevno dok pratim njegove istupe, njegove ispade i još više kada vidim da na njih niko ne reaguje. Od tolikih boraca za narod i za srpske interese, niko da reaguje na ovo. Neverovatno potpuno. U koga ste vi možda najviše razočarani što ne reaguje na ovo? Ajde da pričamo na ti. Ja doduše imam 62 godine, znači nisam tako mlad, ali tu smo negde. Ti si malo mlađi od mene. Sve manje sam mlađi. Dobre, kad se odbrijem, mnogo sam mlađi. Izvini, pa hoćeš ponoviti pitanje. U koga si najviše razočaran što nije reagovao na ovakve istupe, ispade, bolje rečeno, Kristofera Hila? Pa recimo, trebalo bi to, ako već imamo opoziciju, da ona prva izađe sa svojim obaveštenjem i sa svojim negodovanjem za sve to. Ali međutim, toga nema, zato što naravno nemamo opoziciju, naravno Vučića i ovih u vladi, ne očekujem da dignu glas protiv toga. Jedino narod osjeća da je, ne znam više kako da to, nemam jednostavno reći, da smo iznevereni, da prvo što nismo ni glasali za što je aktualni predsednik po meni nelegalno. Drugo, cela vlada, nemamo, ko imamo, ko je u vladi? Ne, jasno mi je,
Izvini, sam ne završi. Sa usnama, što kažem, ja bi rada nju doveo ovde da mi otpušava WC šolju i ovaj slivnik ovde, kad se začepi. Tako su nabuženim usnama. I ona mi u vladi... Da ne idemo baš u fizičke uvrede, zbog, između oslog i zbog ja, cezure, ali zbog... Ne, u redu, čisto da preventivno ja što kažu upozorim. Ali u suštini, je li ima neko, eto, znači opozicija, to mi je dobro, drago mi je, ne volim kad se zaboravi ni opozicija. Zato što je prozapadna. Da me ne shvatiš pogrešno, naravno da je za sadašnje stanje i nedaće i potpuno poražavajući položaj Srbije daleko više krive odgovorna ova vlast, koja već 10 godina imala pravo, ako ništa drugo, barem da ispravlja greške predsjednika, ne da ih nisu ispravljali, nego su ih produbljivali. Ali ne možemo da zaboravimo da je, pa recimo, taj rečnik, koji je meni sad baš ubo oči, kaže, politička hrabrost je da se prizna Kosovo. Taj rečnik je, Boga mi, ušao u našu javnost sa onim prethodnim vlastima. To je rečnik Olje Bećković, Dosovaca, oni koji su imali Gorana Svilanovića i tako dalje. Naravno, ništa to ne abolira Aleksandra Vučića i njegove naprednjačke velmože koji su nastavili tu politiku i taj mentalni sklop, taj obrazac ponašanja, razmišljanja, govorenja, gde se takve stvari nazivaju političkom hrabrošću. Zaista zastrašujuće. Ali drago mi je da ljudi znaju da to nije od juče. U krajnjem slučaju mislim da je najkorisnije da se prepozna da je Aleksandar Vučić vlada kontinuiteta. On vodi istu politiku kao i njegovi prethodnici, pogubno po interese Srbije. Jedino što iskače nekad na gore, nekad na manje štetno, ali iskače u ponašanju. Ali inače, ništa po čemu se ne razlikuje njegova politika od politike njegovih prethodnika. To govori i o njemu i o njima. Ako dobro, ajde da uzmemo sad da analiziramo Vučića u zadnjih, recimo, 10 godina, koliko već, 10-12, nema više pojma nije, da vidimo šta je sve uradio za dobro Srbije u odnosu na Kosovo. Šta je potpisao, šta smo izgubili, gde su ono gazivode, ne dam gazivode, pa gde su sad gazivode? Situacija na Kosovu je, evo, izvini što te prekidam, ali znači situacija na Kosovu je dramatično gora nego 2012. kad je on došao na vlast. Kogod izgovori da Vučić nije izdao Kosovo i još uzme da se ruga nama, koji kažemo, eto, 10 godina ga već optužujete, a on ga još uvijek nije izdao, te ljude treba da je sramota. Ko izgovori tu rečenicu? 10 godina optužujete Vučića da izdaje Kosovo, a on ga još nije izdao, to je, ili neko ko je nedopustivo ograničen, pa ne vidi, nije u stanju da vidi koliko je on zagorčao život Srbima i Srbiji odnosno ništa na Kosovo i Metohiji, ili je pak nepopravljivo pokvaren i baš ga briga, gazi preko ljudi odanih Srbiji koji žive na Kosovo i Metohiji. Ljudima na Kosovo i Metohiji je život zagorčan temeljno po svim živim osnovama u ovih 10 godina od kad je Vučić na vlasti. I pre toga im je Beograd zabio nož u leđa, ali da se sad ostavljamo samo na Vučića, od kad je on došao na vlast do danas, Srbima i Srbiji i odanom stanovništvu na Kosovo i Metohiji, položaj je daleko pogoršan. Eto, daleko, drastično, dramatično, krajnje pogoršan. I još bih dodao samo da sam ja rođen u Bijeljini, da sam Bijeljanac, ali živim već ovdje 30 i kusur, 40 godina u Srbiji. Za Dodika, da kažem, sve najbolje. Ja mu zaista sad, evo, i šaljem poruku svima mojima da se drže Dodika. Nema veze ako je on nešto i radio što nije u redu, ali sad brani srpstvo, brani Srbiju, brani i Republiku Srpsku. A ugroženi smo i Srbija i Republika Srpska. Jednostavno sve su ugroženi. I Srpska pravoslavna crkva, sve. Jednostavno su sa svih strana se uhvatili. I sa severa, istoka i zapada i sa svih strana. Od nekud onda da krenemo u odbranu. Evo da krenemo u odbranu od poruke Kristofera Hilu. Dosta. Sram te bilo. Hvala puno. Idemo, imamo sledeći gledao, sledeće uključenje. Vidim već na Viberu imamo neko iz inostranstva. Važi Zarkoviću da ti veliki pozdrav. Da pozivam vreme. Sve najbolje. Sve najbolje. Prijatno. Prijatno. A želim dobro veče broju telefonskom. Ne vidim ko je. Ne piše ime, ali ne sumnjam da će da mi se gledalac ili gledateljka predstave. Dobro veče. Dobro veče.
Ja bih vas samo zamolio da ugasite kompjuter dok razgovaramo samo. Ono su ne kompjuter, nego da smanjite ton, da ne biste se, pošto kasni malo signal, da biste bolje čuli mene, a ne možete, vi stvari, kako god, računajte samo na to da kasni signal, eto. Ako možete samo da pričamo preko Vibera, da me ne slušate u prenosu, jer prenos sad malo kasni, jel vam nije problem? Nije. Izvolite, predstavite se, ja ne prepoznajem, čini mi se, pozivni broj. Iz koje zemlje zovete? Pa zovem iz Švedske. A, iz prijateljske. Iz prijateljske i uvek blagonaklone nama Švedske. S kim imam čast, kako se zovete? Dragan Kalinović. Dragan. Dragane, da li imate neki komentar i posebno stvari pitanje, kako se u Švedskoj ponaša američki ambasador? Pa ovdje u Švedsku je, to je sve zombirano. Pustite vi njih, nego kako se ponaša američki ambasador? Šta on radi? Da li daje ovakve izjave, da li ima ovakve ispade, da li naređuje nešto, zapoveda, savjetuje, drži pridike, drži banku i slično? Ali to se podrazumeva da oni da su tu, znaš, šta god da se traži. A oni slušaju, znači Šveđani slušaju, oni su već u sljedećem nivou poslušnosti, jel zako? Pa oni su prevazišli to, znaš, to je sve to normalno. I šta da radimo? Kako da mi odgovorimo Kristoferu Hillu? Kako da ga smenimo? U krajnjem slučaju. Ja mislim da je najvažnije da narod mora da se probudi. Razumete? Pa da vam kažem, ali i mi smo narod. I vi i ja smo narod. Da li smo se mi probudili? Pa da. Pa kako smo se probudili? Šta smo mi tu uradili da naudimo Kristoferu Hillu? Kako smo to vi ili ja? Evo ja, kako sam ja naudio Kristoferu Hillu, pa da kao sam ja probuđen? Pa vi ste budni samim time što radite vaš posao što radite, znate? Da me ne svijete pogrešno. To samo to što sjediš tu i pričaš ovako sa ljudima i radim svoj posao. U redu, ali to očigledno nije dovoljno. Da. Kristofer Hill, briga njega što ja ovdje sedim i pričam. Možda ga potrese ili ne, ako uopšte gleda, ne vjerujem da gleda, ali nema veze. Ali on radi. Mnogo više on naudi meni nego ja njemu. Kako da ja njega sprečim? Kako da se, šta da se probudi u meni pa da ga sprečim? Pa, znaš kako, ja ovdje recimo pritam sa ljudima i tako neke stvari i onda kažu, znaš, pa mi smo sitni mravi, mi smo ovo, mi smo, znaš, tako to. Znam ja to, ali da, to je... Onda ja kažem ovako, pa dobro rekao, ali mrav je najjačiji insekt. Da, pa to mora da nas bude više. Već se i veza slabija, ali Dragane, čuo sam vas otprilike, hvala vam, imamo gledalca na vezi, a nešto puca veza sa vama. Ali držite se, sve najbolje. Pozdravite uvek bratsko i blago naklon u Švedsku. Kažite samo jedno. Kažite. Da, hvala. Kažite brzo. Samo sam htio da kažem nešto. Ne znam da li imate tu taj moj broj telefona. Kako bi mogla da se pošalje ovako neka pomoć, nešto, znaš, novčano i kako?
Bićemo, obavestit ćemo gledalce, hvala vam na pitanju, obavestit ćemo gledalce, ljude poput vas koji su spremni i omogućiti da nam pomognu, jer zaista je rad kanala ozbiljno ugrožen zbog demonetizacije. Hvala na pitanju i eto, pratite nas, naravno obavestit ćemo i preko kanala i preko sajta koji će uskoro da profunkcioniše, da objavljat ću ja i iz Donbasa gde ću imati redovna javljanja, tako da bit ćete obavešteni. Hvala vam. Na pitanje. Hvala, to je najbolje. Sve najbolje, doviđenje i prijatno. A sada reč dajemo gledalcu ili gledateljki preko telefona, preko telefonske veze. Dobro večer, da li se čujemo? Dobro večer, čujemo se. Izvolite, s kim imam čast? Ovo je Danica iz Jagodine. Danice, mi smo se čuli bešene, barem jednom, tako nešto mi poznam glas. Nisam izlapeo još nisam za bacanje. Recite mi, Danice, da li sam, za početak da pitam vas, propustio sam prethodne gledalce, da li sam ja možda propustio, da li je bilo ikakve reakcije na Kristofera Hila od bilo kog političara u zemlji Srbiji, a da sam ja tu reakciju propustio? Šta smo mi formirali u partijašnicama? Dakle, mi imamo partijašnice. To su organizacije nastale na interesu. Niko od njih nije ušao u partiju zbog ideala, zbog ideja. To su ljudi koji su ušli u politiku da bi ostvarili neke svoje najplitkije, najniže interese. I mi imamo takve ljude u javnosti. Jel imamo bolje ljude na nekom nižem nivou, u narodu? Na nižem nivou imamo fantastične ljude. Zašto ti fantastični ljudi ne prepoznaju potrebu da se ovi gore, kako ste ih opisali, a s čim bi se ja složio, da se oni sklone? Jer ne može država da se rukovodi sama sobom. Mora neko da upravlja državom, mora neko se bavi, to je politika, upravljanje državom, između ostalog. Sada, mi uopšte nemamo politiku. E, ali ovako, znači, ovo što imamo strančarenje, evo, upravu ste, ali... Jer politika je jedna časna... Slažem se, ali nije moje pitanje bilo semantičko, sve ste u pravu, ali nije moje pitanje bilo semantičko, nego na nekom drugom nivou gađam nešto. Znači, zbog čega ljudi koji znaju šta je politika, kako ste malo rekli, fantastični su, zbog čega se ne angažuju, ne udruže, ne probaju da maknu ove koji se bave isključivo strančarenjem i da preuzmu upravljanje državom od ovih koji se bave strančarenjem? To je posledica višedecenijskih aktivnosti, jako ozbiljnih aktivnosti, pre svega medijskih, a onda koruptivnih, gde smo mi svi pali u jedan koruptivni kriminalni lanac. Onda smo kao narod podeljeni na one koji su morali da odu. Nama je stanovništvo sa najsnažnijim potencijalom i intelektualnim otišlo iz Srbije. U Srbiji su prazna sela. U ovakvim trenucima, kad počinju ratovi, a ratovi su ljudska neminovnost, mi uopšte nemamo mogućnost da biramo hoćemo li da ratujemo ili nećemo da ratujemo. To od nas ne zavisi. Mi možemo jedino da odlučimo na kojoj strani i za koje ciljeve hoćemo da ratujemo. Za koga mislite da bi trebalo da ratujemo? Ovde će da odluči srpski nacionalni interes. Znači, o ovome mogu da odluče jedino Srbi. Oni koji su stvorili ovu državu, oni koji su sačuvali. Ljudi koji imaju problem sa identitetom. Ljudi koji ne znaju gde pripadaju. Kojima ovo i nije otadžbina, nego jedno rezervno boravište i možda cilj da ostvare vlast nad Srbijom, oni ne mogu da odluče. U ovakvim situacijama o Srbiji mogu da odluče jedino oni koji su jedino i isključivo Srbi i koji znaju
cenu otadžbine. Ne da mi kažem, ali to je, naravno da bi trebalo tako, ali to je, jedno je reći, a drugo je, ali drugo je sprovesti. Nisam ja pravo da kažem sigurno, znam ne, za... Da budete svesni da narod možete da povedete i ka zlu i ka dobru. Mi imamo vlast koja svim sredstvima vuče narod ka zlu. Jeste. I da vam kažem, ne znam zašto ste uvereni da će nešto da spreči to zlo da se manifestuje. Hoće. Pitajte, pa da vam kažem, pitajte Srbi iz Hrvatske. Eno ih jedni prognani, uništena im je kultura. Srbi iz Hrvatske su Srbi koji nemaju stabilan identitet. Zaista ga nemaju i vi vidite da se oni kolebaju u odlučivanju. A šta je sa Srbima? Mislim da su A šta je sa Republikom Srpskom? Hrvatima više nego Srbima. A šta je sa Republikom Srpskom? Takođe jedan nestabilni identitet. A ko su Srbi sa stabilnim identitetom? Samo Srbi i Srbije. Apsolutno. Pa da vam... jedino isključivo Srbi i Srbije, to je jedini trenutno stabilan, nepokolebljiv identitet. Ali kad vidite koliko u Srbiji ima ugašenih sela, vi vidite šta je učinjeno sa tim identitetom. Da vam kažem, inače se ježim od toga kada neko pocenjuje Srbe i Srbije, kada se podrugljivo odnosi prema nama, ali malo sam, ali da kažem, ali sam upravo zgrožen i ovim što ste vi rekli. U sve neke razlike, ba ne mogu da ne budem, ne mogu... ...može da povuče kompletan srpski narod, da učvrsti srpski identitet... Ne mogu da ne budem zgrožen, jer ste vi, recimo, sada... Narod koji ja volim, u krajem slučaju, u nekim unutar srpskim podelama, ja sam Srbijanac. Ali ne mogu da prenebrenem činjenicu da mi Srbijanci već 10 godina biramo ovakvu vlast. Ne, ja, dobro, ne radimo ništa da ih sprečimo. Ja, da pre toga smo 22 godine birali, pa ništa, ne radimo, pa puste vi genezu. Ja sam vas lepo pitao kako će da dođe od toga. Jedno je pričati o genezam. Prvo, ne mora znači da ste baš u pravu, pa ne mora znači da ste baš u pravu, a niste se, čini mi se, pokazali, ne mora, mislim da niste baš dali neke odgovore koji bi nas povali kada ću vas u pravu. Jer kad sam spitao šta da radimo, niste rekli šta da radimo. Naroda se probudi, pa dobro. Ljudi sa pokole... Malo, a da vam kažem, a pogotovo... ...između istoka i zapada... A pogotovo... Čekajte. Pogotovo mislim da nije lepo na neki način se naslađivati mukama ljudi koji su rođeni u ipak nepovoljnijim okolnostima nego mi. Jesu. Naravno da je meni u Beogradu ipak jeste i naravno da je meni u Beogradu ipak lakše nego nekome što je bilo u Kninu ili u Benkovcu ili nekome što je danas, možda u Banja Luci ili u Bijeljini. U Kninu su žrtva strahovite izdaje. Pa ali ne samo izdaje, Boga mi, nego se tamo dogodio neki genocid. Tamo nije to sam, da vam kažem, nije samo izdaja. Jeste, bilo je izdaje 90-ih, ali Boga mi, bilo je neki genocida. I to u prošlosti koju su pamtili. Pa e, i to je dobro pitanje, pošto i to možda kaže, na koji... Mislite, jer je bilo više. I da vome, i već samo to pitanje govori koliko je taj narod stradao. Pa sada baš malo optuživati taj narod da je ovom milionom zadatku nije dorastao. Mi koji takođe baš nismo, pa malo da vam kažem, da nisam baš siguran da smo mi čvrsti, iako naravno da volim Srbijance ili nas Srbi Srbije, i nažalost smo često mi izvrženi pocenjivanje, ali vi ste sad malo pocenjivanje okrenuli na drugu stranu. Ali ajte da damo... Nemojte, ne, evo, preslušat ćete, ma nije tačno. Šta se desilo u Crnoj Gori? Neki, pa da vam kažem, samo malo. Čekajte, ne moramo da se otimamo za reč, ja sam vas pustio što ste pričali, ali ja sad pričam u ime neki koje ste uvredili, a verujte da ste ih uvredili. A znate zašto? I ovim što pričam, pa čekajte, pa dobro, ako vam ne stavljamo, bar me je pustiti onda vama da kažem istinu koja će vama biti neprijatna. Dobro, nema problema. Znači, ako oni imaju rezervnu otadžbinu, po Boga mi, mnogi i ovdje imaju rezervnu otadžbinu, nekad je zovu Jugoslavija, nekad je zovu Evropska unija, nekad je zovu Kafa u Dubrovniku, ali isto imaju neku rezervnu otadžbinu. Ne vidim da vam oni smetaju. Šta ste uradili protiv njih? Ništa. Pa i nema nameru da... Pa dobro, onda da završamo razgovor. Doviđenje, prijatno, hvala.
Nadam se da se niste uvredili, ali verujte da ste vi uvredili neke ljude koji se nalaze sa izvan Srbije. Nisam uvredila, ali mi je jako bitno što ste mi pružili priliku da se i ovo mišljenje čuje. Doviđenje, prijatno. Sve najbolje. Prijatno. A ja sada želim dobro veče gledaocu ili gledateljki preko Vibera. Vladimir je potpisan. Da li je Vladimir na vezi? Dobro veče, da li se čujemo? Jesam, dobro veče gospodine Darkoviću, na liniji sam. Izvolite. Da li vi imate nešto da malo ubrzamo? Da li vi imate neku, da li sam nešto zaboravio, da li vi imate neko sećanje bilo koga od političara da je reagovao na skandalozno ponašanje Kristofera Hila? Ne, verujte mi, ne pratim mainstream medije ovde u Italiji, mi to nije ni tako jednostavno. Pored toga, moja profesionalna aktivnost mi to ne dozvoljava, jer sam prilično angažovan, radim u zdravstvu, tako da ono o čemu večeras raspravljate nije u mom fokusu. Ne znam šta se desilo sa gospodinom Hillom. Kako misliš šta se desilo? Šta inače, kakav inače bio pre nego što mu se desilo nešto? Kakav je inače bio? Moj stav generalno prema tom establishmentu zapadnjačkom u kome živim, mislim živim na zapadu već 20 godina, bio sam prinuđen, verujte mi, da pobegnem, jednostavno da pobegnem od režima iz Srbije, jer takve su prilike bile krajem 90-ih, početkom 2000-ih godina, radio sam u zdravstvu i u jednom momentu sam se distancirao, potpuno distancirao od ondašnje politike, naše državne politike, i od tada se mnogo toga promenilo. Na globalnom nivou i tako dalje. Ali ne rekao ste mi šta je to sa kakav je Kristofer Hill bio pre nego što mu se nešto dogodilo. Rekli ste nešto se dogodilo o Kristoferu Hillu. Kao da otprilike ovo nije izdanje koje ste očekivali od njega. Da, u tome se slažem sama. Naravno, to je... Šta se slažete sa mnom? Nisam siguran da se slažete. Šta se slažete sa mnom? Slažem se da postoje ljudi koji... Ne, verovatno poznajete da na zapadu postoje karnevali dove se nose, gde se nose maske. A nekad su se nosile kako se zove Da vam kažem, majko moja, ajte sledeći put, neki put da se čujemo u nekoj sledećoj emisiji, da bude malo ekspeditivnije, da ne bismo oduzimali vreme drugim gledacima. Ja sam malo sam ja odužio, pa onda pokušam da skratim ne zamerite, eto. Da pređemo na sledećeg gledalca. Hvala vam najlepše. Jer rekli ste ovako da vam ova tema nije toliko bliska, sigurno će biti nekih teme koje su vam bliske u budućnosti. Sve najbolje. Doviđenje i prijatno. E, a ja želim dobro veče gledaocu ili gledateljki preko telefonske veze. Da li se čujemo? Dobro veče. Alo. Se čujemo? Doviđenje, prijatno. Alo. A ja želim... Ne, ja vas samo molim sada da utišajte kompjuter, a pričamo o telefonu. E, bravo. Izvolite, predstavite se. Gospodine Miodrag Darković, ja vam kad? Taj sam. E, Mile Lukić iz Inđije. Da, čuli smo se znako i prekjuče. Prošli put smo se čuli, ja sam dao vama pohvalu, koja je potpuno po meni opravdana. Što se mene tiče, gospodine Miodraže, moj respekt vama, kao svetlu u mraku novinarstva na ovom svetu. Mogu da ja vas sazvam, evo upravo, a molim vas da me ne smijete pogrešno da sam nezahvalan. Naravno da mi je, kao i svakoj ličnosti koja se bavi...
novinarstvo ili nešto javni posao, da mi je izuzetno drago, samo da vam kažem, to pustite, molim vas, dali ste mi odličan šlagvort, naravno da mi je drago kad me neko hvali. Ma između ostalog se misli što reče svojevremeno Mirjana Bobić-Mojsilović, ma svi se mi bavimo ovim novinarstvom da bi nas neko pohvalio. Ne radi on mi ovo ni za pare ni to. Ali znate kad razmislim, negde to, nemojte me sveći pogrešno, ne vi konkretno u ovom slučaju, ali negde malo to zalazi u idolopoklonstvo. Kad bih ja tako lako verovao, kad bih ja tako lako prihvatao pohvale, onda bih jednog dana poverao u sopstvenu bezgrešnost. A ja uporno ovdje tvrdim, ja mislim da čak i da sam negdje to valjda vidjeli u mojim izveštajima odande, kad me ljudi zovu, kad su mi govorili jao svaka čast na hrabrosti, ja sam redovno posjećao da pored mene, ako je to uopšte hrabrost, da ne bude sad da se baš toliko neskromno da nije, ali ako je to uopšte hrabrost, pa pored mene se tamo u svakom trenutku nalazile na desetine i desetine novinara. Znači, nisam ja sigurno, ne iskačem nešto iz standarda profesije. Nažalost, ovi koji beže od takvih izazova iskaču iz standarda profesije i tako dalje. Oni koji beže od ovakvih obraćanja ili stavova ili iskazivanja, beže od standarda profesije. Standard novinarske profesije na koje sam ja učen 90-ih je upravo ovakav. I nikako nisam jedini. Znači, nemojte da glorifikujemo debelo, ja treba još da zaslužim da bih, da, ili da se dokažem, ili moram stalno da se dokazujem da bih uopšte zaslužio pohvale. A naravno da mi, kao i svakom grešnom biću, prijaju. Ali ajte da se zato ne bavimo pohvalama meni, nego da vidimo šta mi da radimo. Ne meni, nego bilo kome. Da vam kažem, izvolite. Čekajte, ja vi rekao ste da kažem svoje mišljenje o Kristoferu Kilu. Sve, upravo ste, pričajte. A jel smijem da kažem na engleskom? Nemojte, na engleskom, jer se bojim se da vam neka djavolija pada na pamet, a oni će da razumeju to. Nemojte, recite na srpskom, pa neka, ali molim vas, pasite na rečnik. Nemojte, Mile, jao, sad ste pokvarali utisak sve. Nećemo da psujemo. Između oslog, nije samo zbog cenzura YouTube-a, nego da bismo držali nivo ovih naših razgovora. Ipak pričamo, ako treba i oštro pričamo, ali pričamo onako ako mogu da čuju i deca, i starci, i ljudi koji se groze takvih reči. Imamo, mislim da ima prostora da budemo oštri prema Kristoferu Hilu, a da ne psujemo. Izvolite. Vidite, to je jedno džubre kao čovek. Ajde, neka to bude jedan. Ja sam prošli put nešto rekao. Šta košta da košta? Možete vratiti snimak emisije, pa poslušajte. Znači, ja govorim u svoje ime. To džubre se slikalo sa tačijem, sa karabinajem, sa svim srpskim, kako kažem, svim ubicama Srba, svim mogućim zlikovcima. Čovjek koji je u suštini da, predsjednik Srbije. Nažalost, tako je. Ajde, jel se slažete sa mnom? Potpuno. Nastavite. Da, naravno. Ja sam to danas rekao pred idolopoklonicima aktualne vlasti. Samo su sadli glavu. To sam ja lično danas rekao. Dobro. U mojoj familiji sam izjavio idolopoklonicima aktualne vlasti. Ja imam u familiji idolopoklonice ove trenutne vlasti. Dobro. Kako inače održavate, kako s njima razgovarate? Kako su reagovali? Ajde to da vas pitam. Samo su stavili glavu. Znači, niko mi nije protivurečio. Čak sam bio bezobrazan, oprostite sad, nemojte mi zametiti. Nemojte samo da... Svi ti bili bolji od ovih. Dobro, da, to je ozbiljna uvreda. I kako su na to reagovali? Samo su stavili glavu i rekli, to je tvoje mišljenje. Aha, dobro. Vidite, gospodine, da vam nešto kažem. Malo pre se javila gospodja. Rekla je, ne znam, da su Bosanci, ja sam možda nekim poreklom delimično Bosanac, nekim možda dalekim poreklom Srbijanac, možda, ne kažem, ja moram istražiti svoje korene. Srbijanci su napravili državu, oslobodili svoju Srbiju. Bosancima svaka čast, Srbima iz Bosne, govorim, i čak i nekim muslimanima, možda čak i nekim Hrvatima koji se borili na strani Srbije. Čak i u ratu 90-ih je bilo muslimanskih komandanata na strani Vojske Republike Srpske. Dobro. Znači, čast i Srbijancima, Srbima, i Bosancima, Srbima, i čak i muslimanima koji se smatrali Srbima, bez obzira na islamsku vjeroispovijest, čast i čak i nekim katolicima koji su bili na strani Srbije, a bilo ih je bude sigurno. Dobro. Znači, ne možemo sad reći Srbijanci su ovakvi, a Bosanci su ovakvi. Inače, moji su poreklom po majci iz Dalmacije, po tati iz Like.
Ma evo da vam kažem... Ja pretpostavljam da imam neke korene delimično iz Bosne, delimično možda iz Srbije. Čisto pošto je to bolna tema, jednom ćemo se baviti i njome. Ja inače mislim da postoje razlike između Srba i Srbije, u odnosu na Srbe iz Republike Srpske, u odnosu na Srbe iz Hrvatske. I naravno da postoje, i da vam kažem, i postoje neke naše prednosti, odnosno druge, postoje neke njihove prednosti, odnosno na nas. I o tome sve da treba voditi jednu trezvenu raspravu javnu ili čak u jednom prijatnom tonu se šaliti, međusobno podvaljati. Sve su to stvar zdravog narodnog folklora, ako mene pitate, ukoliko ne prelazi određenu granicu. Ja samo se ježim od toga kad se prelazi određena granica. Vrlo često se prelazi na račun Srba i Srbije, pa se nama stavljaju na dušu neke stvari. E, ali, Bože moj, znači, nekad ide i obrnuto, u svakom slučaju ne treba prelaziti granicu, ali nije to tema ove emisije. Dajte, Mile, da damo... Ne, ali samo da vam kažem nešto. 1991. godine sam slučio jedna u Bitolji. Mene su Hrvati smatrali Srbinom, a ljude iz Niša su smatrali Srbijancom. Oni nas dele, a mi ne smemo da se delimo. Upravo zato kažem, znači, postoje zdrave podele koje vode ka raznovrsnosti, ka međusobnom takmičenju, ka da budemo da jedni pred drugima takmičeći se budemo što bolji. Da, to je zdravo, naravno. Ali postoje podele koje su duboko nezdrave, to su one koje se nameću s polja ili u kojima uživaju naši neprijatelji. Da. Mile, hvala vam. Imamo... Što se tiče situacije, ova vlast u Srbiji je užasna i ja se lično nadam da će Rusija pobediti u ovom ratu i hoće. I da će izaći na Dunav i da će doći kod nas. Odlično da vam kažem. Orden heroja. Odlično. Ali orden bar novinarskog heroja. Ali da vam kažem ovo. Da vam kažem ovo. Hvala za orden, ali nije potreban. Ali evo, znate kako? Mi smo i 40-ih... nemalo doprineli, više nego drugi sigurno smo doprineli borbi protiv nacizma. Ne mislim samo na žrtve. Žrtve su bile neizbežne, nažalost, pa neizbežne, ali ono što smo mi, kako smo se mi ipak uspostavili 27. marta, ono je zaista bilo veličanstveno. Na stranu što nas to poslobilo u glavu, ali u tom trenutku to je zaista podvig. Niko u Evropi ne sme da je digne. I dočekali smo ruske, odnosno sovjetske tenkove, pa nam se i to obilo glavu. Ja inače ne mislim da je Staljin ovdje instalirao Broza, nemojte me shvatiti pogrešno, mislim da je mnogo više Čečev tu odigrao ulogu, ali eto, ni sovjetski, odnosno ruski danas tenkovi na našim granicama ili preko naših granica ne moraju da budu garant da ćemo mi urediti ovu državu na zdrave osnove, da ćemo urediti na zdravim osnovama, ako mi pokleknemo. Kao što smo tada dopustili jednom iperzlikovcu Josipu Brozu da sa svojim razbojnicima dođe na vlast. Istina. To je na stranu koje se tu s polja doprineo, a mnogi su, nažalost, ali, Boga mi, zaboravljam da su mnogi i iznutra doprineli ili pak nisu uradili ono što je trebalo da urade da bi sprečili tako nešto. Gospodine, ja smijem nešto da kažem sad. Evo, za kraj recite pa da damo... Vite, imam drugare koji ja sam 71. godišta, meni već skoro 51 godina, tu, 51. Nisam mlad. Imam ljude koji su ratovali zajedno sa mnom, tipa po krajini, ja sam bio u krajini kao rezervista, nebitno, neki su bili po rezervistu kao dobrovoljci. Oni su danas za NATO pakt. To je potpuno razočaravajuće. Slažem se, ali o tome nekom drugom prilikom. Da damo priliku još jednom gledalcu i da polako izvršavamo emisiju. Vama čast i poštovanje, ako Bog da, čujemo. Mile, ako nastavite me hvalite, više vas neću uključivati, ozbiljno. Boga ne, znači, ma ne, ma ima da vas izvršim. Sve najbolje, Mile, doviđenje i prijatno. Hvala na uključenju. Prijatno. A sada želim dobro veče gledalcu ili gledateljki preko Viber. A, Nebojša, čini mi se da vidim. Nebojša, da li se čujemo? Dobro veče. Dobro veče. Jeste, čujemo se. Nebojša, izvolite. Odakle zovete, Nebojša? Uključenje iz inostranstva. Odakle zovete? Iz Skandinavije. A, iz Skandinavije. Nećete da kažete koja je zemlja ili... Norveška u pitanju, naravno, u izbjeglištvu iz rođene zemlje, već 10 godina. Dobro. I kako vi reagujete na ovo? Neko ko se borio na Kosovu, iako je bio protiv režima Slobodana Miloševića i ekipe. Dobro. Ali jednostavno, kad je... domovina napadnuta od mradova, nešto mora da se radi. E, sad kako mi da odbranimo domovinu od ti koji su se evo vratili i 23 godine kasnije upravljaju Srbijom?
tada je pomogao, omogućio oružanu pobunu protiv Srbije, danas rukovodi Srbijom, Christopher Hill. Kako da se izborimo sa Christopher Hillom ili pak sa njegovim slugama u vidu naprednjačke vlasti ili u vidu zapravo zapadne opozicije? A onog momenta kad je izjavio to što je izjavio, trebalo je uručiti notu o proterivanju ambasadora koji je persona non grata u zemlji protiv koje priča. Ma u redu, to mi znamo, ali nije, to se nije dogodilo. Znači, evo, prvo, za početak mi ovo recite. Da li sam ja lud? Da li sam ja lud? Ili ovo zaista što sam nabrao, što sam čitao, da li to zaista predstavlja skandal diplomatski? Je li ima nešto od toga što sam ja pročitao, a da nije diplomatski skandal, da sam ja preterao i preuveličao? Više nego skandal. Znači, nisam lud. Ili bar, ako i jesam, onda vi odobravate moje ludilo. Da ste vi krivi, ne ja. To mi je drago. Ne, kako se u Norveškoj ponaša američki ambasador? Da li uopšte znate koji je američki ambasador u Norveškoj? Apsolutno ne. Vidite, to je zanimljivo. Sećate se one priče, kaže, čeznem da živim u državi u kojoj se i ne zna ko je predsednik. Kaže, Švajcarac nema pojma ko je predsednik Švajcarske. Blago Švajcarcu. Sećate se te priče od pre 20 godina. A niko da kaže, recimo, čeznem da živim u državi u kojoj se i ne zna ko je američki ambasador. Eto, u Norveškoj. A kako to da mi znamo ko nam je američki ambasador, a u Norveškoj nemaju pojma? Prethodna predsjednica vlade, mislim, morali smo da znamo za nju, jer je bila često u medijima, ali su je pljuvali u novinama i na TV-u, po potrebi. Dobro. Tako da postoji ta neki normalni odnos prema sopstvenim političarima, kad su za kritiku, kritikuju se, kad su za pohvalu, hvale se. I to je to. Ali američki ambasador se ne pojavljuje. Da sam sebe hvali. Ali američki ambasador se ne pojavljuje, tako? Barem za ovih 10 godina niti sam znao ko je, niti sam ga vidio. Eto, to je dobra... To je dobra primjedba da podsjećamo stalno one koji kažu jaj, kad ćemo biti Švajcarska pa da se i ne zna ko nam je predsjednik. Evo, za početak da se ne zna ko je američki ambasador, a ne da ga svaki dan gledam kako vređa državu i narod. Eto, za početak. Nije u pitanju samo američki ambasador. Nego? U pitanju i nemački ambasadori i drugi ambasadori i Slovenci koji daju sebi za pravo da pričaju o nekim stvarima, a prvo sa njima nisu raščišćene neke stvari iz prethodnih 20-30 godina. E, nažalost ste u pravu, ali tako je to kad vi dopustite jednom da se iživljava nad vama, pa onda drugi iz razreda vide, pa i oni krenu da se iživljavaju. Što da ne? To je tako i u osnovnoj školi. U školi glavni siledžija, onda i oni njegovi fajtori. Jeste. Slažem se. Ne zamerite, imamo još jedno uključenje. Imamo još jedno uključenje, onda preko telefona i polako završava emisiju. Hvala vam, držite se. I svaki put one koji nemaju šta da kažu, isključiti bez pardona. Doći ćemo možda i do tada, ali u ovom slučaju, ajde, tolerantniji sam, jer da vam kažem, mnogi se ljudi zbune, nisu prvi put onako, nije baš ni lako nekad se uključiti u razgovor. Ali svejedno, negdje ćemo morati jednom... Ja sam na televiziji, tako da znam. Nadam se da ćemo jednom biti efikasniji, ali to je moj propust. Na meni je ipak da ova emisija teče efikasnije. Sve najbolje, doviđenje i prijatno. Hvala. Prijatno. I želim dobro veče poslednjem uključenju, poslednjem gledalcu ili gledateljki večeras. Molim i režiju da više ni preko Vibera ne prima. Nažalost, evo, ugasimo i Viber. Želim dobro veče kome? Hoćemo da se smejemo. Ne. Jelena, znači, vi znate da finiširate. To je, da vam kažem, da ste futbaler, to bi ozbiljan talent, to su ozbiljan talent, kad smo igrali one igrice, futbolski menadžer, pa njima kaže finishing. Znači, vi znate da finiširate, vi li biste odlično špicu. Ja vam dodam loptu i vi date gol, doviđenja, prijatno. Obrnuto je. Finišer je onaj kome dodaju loptu i on zna da je smestio mrežu. To je finišer u futbolu. Pa sad, ja bih ipak pripala da vama bude... Ajde vi dajte gol... Budite centar. Dajte vi gol za Christophera. Dajte gol Christopheru Hillu. Evo. Evo ako, da mu dam... Sad moram da budem fina.
Hajmo, mi smo 90. generacije i znamo sve. Pa da li ovde neko može da sabere 2 plus 2 jednako je šta? U kom smislu, da, u kom smislu je to 7? Pa, od posle 20 i nešto godina pojavljuje se ponovo on i niko ne skapira šta će da se dešava. Znači, doviđenja, prijatno. Ja li znam ali kako mi da reagujemo u poslednjih mesec dana, znači, ne možemo preko noći sad ništa da promenimo, ali valjda, ajde bar da probamo da li neko ima ideju, predlog, pitanje koje će da postakne nešto u društvu, da jednog dana dovede do toga da Christopher Hill i njegovi naslednici ne mogu da se ovako ponašaju prema Srbiji. Mi smo mali i dok ne budemo imali lepo zaštitnika, ajde da probam da budem sažetija. Ima ni Amerikancima, ni Englezima, apsolutno ništa ne znači. Da ćemo mi uvesti sankcije ili ne. Zašto nas pritiskaju? To još nisam došla do zaključka, jer pratim politiku, pa pratim. Pa malo znam istoriju, pa učestvovala i onim 90-im i bla, a? Kako da rešimo? Ja mislim, gospodine Zarkoviću, dok ovom narodu umesto televizora otvori frižider i novčanik, ništa se ovde neće desiti. Ovde kao da su svi primili anesteziju. Ja ne znam. Svi pričamo isto i svi smo nezadovoljni i svi idemo bez sjaja u očima, ali niko, šta, čekamo da nas neko povede. Naravno da je to očekivanje da se pokazalo kao onako put za jednu pasivizaciju, ali evo da vam kažem, ali verovatno smo vi i ja, bar za sebe mogu sigurno da tvrdim da sam i ja onda sklon tome, da sam i ja u isto košu, nemam onda pravo, ja ovo ne kažem da bih se posipao pepelom, nego samo hoću da kažem da ajde da možda prestanemo, držimo pridike jedni drugima, a da vidimo što možeš uraditi. Znači, da ne bismo sad ponavljali, jer naravno, neaktivni smo, pasivni smo, možda čak imamo više razloga nego drugi pasivni i neaktivni narodi, jer mi smo bar 90-ih bili živi, kad su svi drugi bili uspavani već, pa smo se malo istrošili. Ali ajde, to sad nije opravdanje, nego samo objašnjenje možda. Ali ajde da se sad u redu, složili smo se, pasivni smo, neaktivni smo, ja prvi. Evo nek sam ja najpasivniji, najneaktivniji od svih koji bi morali da budu aktivni. Neka budem ja. Neću biti ni prvi ni poslednji koji će strada za tuđi greh. Ovo je ništa strašno. Dobro. Ali ajde, evo, to smo sve dogovorili. Šta ćemo sad dalje da radimo? Kako da se promenimo? Kako da aktiviramo nas koji smo pasivni? Kako da probudimo nas koji smo uspavani? Ajde. Kako da probudimo? Da. Pa prvo, nemamo medijsku slobodu. A kako ćemo da osvojimo medijsku slobodu? Evo da vam kažem. Pa nema nam druge. Pa kad nema medija, onda ga napravite. Ili da otmemo RTS, ili da pravimo medije. Naše, znači, koji će da budu odgovorni, nacionalno odgovorni. Tako je. Dobro, evo, nastali su neki YouTube kanali, neki portali koji su nacionalno odgovorni. Kuburimo sa radom, tražimo pomoć, neka slično, ali dobro, nešto kao radimo, u redu. Sigurno to nije dovoljno, ali ako je to prvi korak, evo, negdje smo ga možda i napravili, ili smo bar blizu da ga napravimo. Šta dalje? Dobro, evo, napravili smo. Znači, nije da nemamo medije. Nije da neko u Srbiji nema priliku da čuje šta se dešava ovamo ili namo. Imate stotine hiljada pregleda na YouTube-u, razne emisije da pametni ljudi pričaju stvari koje narod treba da čuje. I narod čuje. Šta da radimo? S obzirom pričajući sa ljudima koji misle isto kao vi, ja, i gomila ljudi koji, vi kažete, imate preglede i sve, da, slažu se sa vama i slažu se i podržavaju mnogo više. Čak, nećete verovati, žene su postale mnogo hrabrije i mnogo drčnije i spremne su stvarno da uzmu klagiju i da idu
I, znači, pa gde je bila ta da se... oklagija od 17. septembra? Ja ne vidim ni jednu oklagiju, ne zamerite. Ne kažem sad vama da nešto prebacujem, ali pa ja ne vidim ni jednu oklagiju. Moja je bila manja i verujte, bila je sakrivena i ne stigoh ja da je izvadim jer su bacali otrov. Ono pa znači oklagija ne može protiv otrova, bojnog otrova. Šta da radimo onda? Lako, policajac je, pričala sam s jednim policajcem, on je rekao, ako vas, kad vas izađe 100.000 na ulice, mi ćemo vam se pridružiti. Pa laže. Da onda... Laže, laže. Laže 100%. Laže. Da. Da li su to onda naši? Laže. On možda se neće pridružiti ni 150.000 ako nas izađe, a može da nas uplaši, da se uplaši nas 5.000 pa da nam se pridruži. Ali laže. To kad je izjavio, laže. Ha, pa onda je to bio možda naš policajac, ali ja nisam sigurna da su oni ostali, što su ko ninja kornjače, koji izgledaju kao da su i u iz Francuskoj, u Nemačkoj. Znači, onda to nisu naši. Da vam kažem. Ono što znam, sigurno, ali nemojte me pitati kako znam, možda je to za privatan razgovor, ovaj će Ave Cezar polako, kad sastavi vladu, da gleda krivinu i da op cup, a mi ćemo morati, to jest neko će odlučiti da se uvedu sankcije. A onda samo sledi, ne znam. Pre nego što on opa cupa, ja ću opa cupova za neki dan u Donbas, a da bih se pripremao, moram polako da završam emisiju. Ali brzo će, to mu je... Ne kažem, moram da završam emisiju, zato pozdravljam vas. Ja ne znam, ono što bih vam ja rekla, to je ipak za privatan neki razgovor, nadam se jednog dana da ćemo se sresti. Svi maše temu. Znači, zna se kako se rešavaju takve stvari, kao što je Kristofer, kao što je, znači, ja sam zgrožena bila, vi ste bili vrlo blagi, šta ste mu rekli? Zaista ste bili vrlo blagi. Znači, proradio mi je želudac, meni kao ženi. Ja ne znam šta ovi muškarci čekaju. Ja shvatate onda ukoliko smo mi problemu i da taj problem neće rešiti ni oklagija. Tek tako, znači, shvatate da ukoliko smo problemu kada niko od učesnika na političkoj pozornici Srbije nije reagovao tako kako bismo možda vi ili ja. Ne, niko nije reagao. E, to je mera... Plaćeno, čekajte. Šta god da je objašnjenje, dobro. Stanje je porazno. Šta god je obrazloženje. Strašno. Ne sporazno. Ovo poniženje... I ajde ovako više. Iako sam ja zaista na stanovištu da je narod najmanje oštećen u svim ovim, znači, slojevima, izvede na onaj najniži sloj najmanje oštećen, najmanje nezdrav, ali moramo da shvatimo da ni mi baš nismo bez greha ako smo mi dopustili tako da takvi je vladaju i Srbijom i nama. I ja to, to trpimo. I u preduzeću i na poslu i na ulici i u prodavnici. A znači, zbog čega se onoliko bahatih vozača, terenskih vozila, džipova, zašto se onako ponašaju u Beogradu? Može im se. Pa zašto? Može im se. Zašto se onako ponašaju, recimo, bilo ko ko dođe do neke vlasti? Kako su se ponašali? Ne policija. Ne pričam ja o policiji. Narod ne reaguje na to. Znači, svima su puna usta pravde i borbe i oklagija kad pričamo telefonom, kad pričamo emisije, ja kad urlam u kameru, ali kad treba neko da izađe, da dođe, e pa kad je već tako, ajde vidimo, da li onda svi da krenemo, da ćutimo, da čekamo da ovo prođe samo od sebe, možda onda ja radim đavolju uslugu. Možda ja alarmam ovde kad bi trebalo da ćutim, trebalo bi da pričam majke, možda ja grešim. Pa čekajte, ako na svim nivoima društva imamo temeljno življavanje koje trpimo. Ma na svim. Pa da molim, pa šta to onda govori o nama? Izvinite, ništa lepo. Ni o vama, ni o meni. Ništa lepo. Vi i ja, ljudi poput nas, svakodnevno trpi življavanje. Znate, meni je mnogo njih reklo kad sam imao onu čuvenu svađu sa Darkom Trifunovićem. Jao, što ga nisi izlupao?
Evo, nek sam ja kriv što ga nisam izlupao. Da li je iko od tih ljudi koji meni zameraju, da li je iko od njih u svom životu izlupao svog Darka Trifunovića? Nije. Niko. Niko. A imaju svog Darka Trifunovića? U komšiluku, u porodici, u kancelariji? Imaju. Sigurno. Nisu ga izlupali. Naravno. Ali meni su našli... Svog... Evo, o tome pričam. To je problem. Onda su mi postali narod bez one stvari. I dobro, i možda, i da vam kažem, i možda to nije ni prvi put. Ajde za početak da stvari, u redu možda smo takvi, ali nije ni to prvi put. Mislim generalno, tu sad i žene. Naravno, naravno. E, ajde pođemo onda od sebe. Evo, ja sam verovatno, ja sam možda i najsramotniji Zarković po tom pitanju. Kao jednog dana kad budem otišao gore precima na ispovest i precima na ispovest će kažu, čoveče, šta si ti trpeo? Mnogo više nego mi. Mi nikada ne bismo to trpeli, možda će biti u pravu. Ali ajde, budemo toga svesni. Ne govorim ja ovo... Ne govorim ja ovo da bih sebe ili bilo koga posipao pepelom. Nego samo kažem, u redu, možda se dešavalo i ranije da smo bili takvi. Ajde vidimo kako smo se oporavljali. Kako smo dolazili do toga da ipak posle vekova ropstva podignemo ustanak. Da dođemo na nekakve Srbije koja se onda širila kroz ceo 19. vek i jačala. E, to je ono, znači, nije prvi put da mi imamo nekog Kristofera Hila. Naravno. Imali smo turske Kristofere, imali smo Agi, imali smo svašta. I neko smo ipak nalazili način, nismo uvek mi odgovarali, nekad učutimo, nemamo snage, previše smo preplašeni, nekad možda napravimo i dobru procenu da učutimo. Ali ajde da za početak, moj savjet, prvi korak da bude, da prekinemo baš pa sebe mnogo, da ponižavamo. U redu, malo smo onako, što bi rekli klinici, u down fazi, u strmoglavom padu. Jesmo. Nismo za pohvalu, stanje koje, u kojem se nalazimo nije za pohvalu. Ali aj baš da ne očajemo. I ajde da ne očekujemo stalno nekog drugog da nešto uradi. Ajde da vidimo šta mi, šta ja lično, šta vi, šta svaki od nas gleda, možemo da promenimo. Možda ne mogu da menjam u državi. Jedino da krenemo od vrata do vrata kao što su nekad radili. Pa što da ne? Pa ne, to sam ja pomislila jednog momenta. Sad ja idem i prvo da vidim ko je od komšiluka. Opa, rekao, ja krećem na ulicu, ideš sa mnom, ne ideš, dobro. Ja krećem na ulicu, ideš sa mnom, ne ideš, dobro. Pa, kad obiđem, pa se... Oformi nas 10, pa se od tih nas 10... Da vam kažem, Jelena, ali nije samo, nije samo ulica. Evo, ja se sećam... Ali da vam kažem, Jelena... Nije, ali nije samo ulica. Znate kako? Mnogi koji su... Sjetite se januara i januarskog referenduma. Tako je. I koliki su pričali, kaže, kakav referendum, bre, samo ulica. Ma nema šta referendum, neću. Ljuti na mene što ja propagiram, se izađem na referendum, se glasa ne. Zašto ja to inače propagiram u tom trenutku? Pa zašto vidim da Vučić obara izlaznost. Vidim da je njemu cilj da što manje ljudi izađe na glasa. A međutim, oni koji svesno i nesvesno rade u prilog te njegove ideje, u korist njegove ideje, kažu, mora, ulica, kakav referendum, još ja sam prodan, ja sam Vučićev sluga, ja radim za Vučića, ja radim za Vučića, što zagovaram? Dobro, vi ste u pravu. Dođe vreme za ulicu, 17. septembra, gde su ti junaci? Nema ih. U januaru su pričali mora ulica. Dođe u septembru vreme za ulicu. Gde su? Nigde. Nigde. Unoliki su. Nema ih nigde. Da podsjetim još jednom. Ti koji su to pričali, pošto i mene stalno, inače dosađuju mi u komentarima, oni su pobedili. Najviše ubedljivo na tom referendumu bilo opstinenata. Ubedljivo. Gde su? Šta su uradili od januara od ovde? Od 16. januara bilo glasanje. Od 16. januara pouzdano znamo da najbrojnija politička grupa u ovoj zemlji su abstinenti. Da li bojkotuju, da li su nezainteresovani, šta god, najbrojniji su. Šta su uradili? Šta su uradili za ovih, evo, 9,5 meseci? 9 meseci nešto. Ništa. Ništa. Nagađali se sa njim. Ništa. Ništa, trgovali sa njim. Osim što i mene i dalje prozivaju u komentarima, a Zarkoviću, šta bi s referendumom? Pa nije, vi ste pobedili referendumom. Mojte mene pitati šta bi s referendumom. Vi ste pobedili. Zarkoviću, sad ću vam se obratiti bez onog gospodine. Zarkoviću, jel vi znate da su to stvarno botovi,
koji su plaćeni, ali ne u našoj zemlji, nego iz bivše, uskoro bivše Republike Hrvatske. Nije, da vam kažem, samo da vam kažem, da vam kažem. Nisu ja, samo, nisu, ne da kažem, samo, Jelena, nisu samo botovi. Naravno ima botova, ali nisu samo botovi. Da su to samo botovi, oni bi bili strano telo, i ne samo u raspravama, ima nego i uopšte počinu. Da vam kažem, naravno da botovi imaju svrhu, nažalost imaju svrhu, inače ne bi postojali. Taj koji ih plaća i organizuje zna zašto to radi. Ali nemojmo s druge strane da misli, upravo zbog toga što imaju svrhu, pa nekoga su uspeli da ubede. Neko od tih ljudi koji sada protivreči vama, meni li se nekada ih slaže s nama, a greše neko drugo, ili možda mi grešimo, nekad ljudi to rade i iskreno. Nisu svi botovi koji se ne slažu s nama. I neko možda u nama gleda botovi, iako nismo. Znači, ajde i tu idemo mnogo lako otpisati, mnogo lako, znači, mene inače grozi sklonost ka prelakim rešenjima. Najlakše je neko ko se ne slaže s nama, ja, on je bot. A šta ako nije? U redu, ako je bot, super, a šta ako nije? Ja se slažem tu sa... A šta ako je zaveden, ili šta ako je možda u pravu, šta ako sam ja zaveden? Znači, ajde da ne idemo odmah da trčimo za lakim rešenjima. Nema baš lakih rešenja. Moramo polako već i da... Ovo je već možda, što kažu, dublja tema nego što možemo da ovako na kraju emisije, ali nema veze, neke načinjemo. Vama hvala na uključenju, vama i ostalim gledalcima, da polako završavam emisiju, prošlo 10 sati. Ja sam toliko ludela da ovde svako maši temu. Znači, možda smo i mi promašili u ovom razgovoru, ali dobro, negde u ovakvim emisijama je teško i držati temu. Ja za ovu informaciju nisam znala. Teško je, koju informaciju? Znam da je Christopher Hill stigao, ali za ovaj intervju i to, znači, jer meni... Nije jedan intervju, ovo je bilo samo u poslednjih 10 dana. Od 11. oktobra na ovamo, nešto je bilo na televizoru, nešto je bilo na portalu, nešto je bilo na nekom skupu pa je preneseno. Ovo sam samo što sam zahvatio u poslednjih 10 dana. Znači, ja sam slušala i bila šokirana. I bila šokirana kako ste vi bili blagi. Verujte mi da ste dobro, bili blagi. Ako sam ja kriv što sam bio blag, neka budem. Ne, niste privi. Neko, znači, neko bi to tako shvatio. Zato sam rekao, znam da niste vi, ali neko bi to tako shvatio. Ne veze. U svakom slučaju, da mi završamo polako razgovor, jer baš zaista moramo da završamo emisiju. Veliki pozdrav i vama. Pozdravljam. Veliki pozdrav vama. Naći ćemo mi rešenje. Naći ćemo, ili ćemo, kako kaže, ili ćemo naći put, ili ćemo ga stvoriti, rekao Hannibal. Ja mogu da kažem ovako, ili ćemo naći put, ili nas neće biti. Ja sam u grupi 50.000 novosađanki. Nek 10.000 povedem, a mogu i više. Memorišite moj broj. Sigurno da vam kažem. Ako već tako kažete, ako je već tako, onda možete to i bez mene. Ja uskoro odoh, pa se vraćam tek posle mesec dana, a vi onda s takvom masom, s takvom silom sigurno možete nešto i bez mene, a ja ću se lako pridružiti. A ja da probam neke druge načine. Ali ne zamerite, hvala. Hvala na uključenju, hvala na podršci. Sve najbolje. Moram polako da završam emisiju. Doviđenja. Doviđenje, prijetno. Tako, dobro, slušajte se, prijetno. Ovo je bilo poslednje uključenje za večeras. Vidimo se ponovo preksutra, znači u nedelju. Nešto ranije će biti, pošto ja naravno u ponedeljak moram se spremam za put i sve, znači tako da će nešto ranije biti 6, 18 ili 19 časova. Vidjet ćemo, evo sad nažalost zove, ali ne vredi, rekao sam da neću, iako je ovaj iz inostranstva, a zove neko na... Ajte, da neko baš zove iz inostranstva. Halo, dobro večer, da li se čujemo? Halo? Halo? Sad odi. Nema se. Onda nije ni bilo suđeno. Čovjek nije razumio da sam se javio. Dakle, u nedelju će ova emisija biti nešto ranije. 18 ili 19 časova bit će naravno javljeno. Za kraj da kažem samo nešto, sam ostao dužan prošli put. Između ostalog imamo i raznoraznih problema drugih. Jer sam ja pozvao, još dok sam bio prošli put u Donbasu, da
pozvao sam na skupljenje humanitarne pomoći i zaista se veliki broj gledalaca javio i skupljeno je negde oko 5000 evra. I mi smo onda rekli da se tu prestane, pre toga moramo da nađemo način da pošaljemo te pare. Polovina od tih sredstava otprilike je poslata u tu bolnicu u Donjecku. Jedna bolnica koja, naravno, ne možete vi sa 5000 evra ne možemo pokrijemo ni sve potrebe te bolnice, kao i neke šire zdravstvene potrebe Donbasa ili Donjecke ili Ruske. Ali eto, rekao sam, bar u toj bolnici će da se oseti. Bar će neki ljudi u toj bolnici znaju, aha, Srbi skupili pare i pomogli nam. Inače bi su nekim drugim većim razmerama naša pomoć potpuno utopila i hteo sam da ovo ostane upamćeno, da su gledalci Hinokasti, gledalci iz Srbije, pomogli toj bolnici. Pola sredstava otprilike je prebačeno za ovu, s ovu polovinu koja je bila na drugi način poslata. I dalje imamo muke da prebacimo. Upali smo posle za razne teškoće, pa blokiran račun, pa ovo, pa ono. Ali uglavnom rešićemo i to uskoro, pa ćemo onda i o tome, znači to sam ostao dužan da sve ovo vreme da objasnim gledalcima koji su slali pomoć, kojima nisam stigao ni da možda odgovorim propisno na mail kad su slali slično, da im se zahvalim i da samo kažem, znači polovina od te sume je već stigla tamo, imamo naravno i slike, nego glupo nam je sada nešto objavljujemo te i slike i priloge i njihovu zahvalnost kad je još tek polovina samo sredstava prebačena, a ova druga polovina kad bude cela akcija zaokružena, to ćemo onda da javimo da prenesemo zahvalnost ljudi iz te same bolnice, zahvalnost gledalcima Helmgasta. Tako da, zašto sam ovo rekao sada? Nekada možda deluje da se previše i posipam pepelom i da pričam, ja nekad namerno, znači, stavljam sebe kao primer, bilo zašto je to valjda i obaveza voditelja, da priča u ime naroda, pa i u ime onog naroda koji je trenutno na tapetu, koji trpi kritike ili koji je kritikovan ili koji je omalovažavan i slično. A s druge strane, upravo zašto sam dobar primjer. Ako hoćete nešto da poručite tima za koji smatrate da su uspavani, onemoćali, kukavni, ovako, prenesite to meni pa će da pa će i oni da čuju. Nekad onda može delo da se previše posipam pepelom i u svoje i u tuđe ime, odnosno ime nas Srba, ali da vam kažem, u sve to kakvi god da smo, ipak smo veličanstven narod, po mnogo čemu. Zaista je zadivljujuće kako je brzo je bila skupljena ta pomoć. Nažalost, evo, otežan je platni promet sa Rusijom uopšte i pogotovo sa Donbasom. Pa eto, koliko se mučimo da pošaljemo ta sredstva, ali zaista je zadivljujuće koliko je brzo bila skupljena ta pomoć. Imamo, Boga mi, kao narod čime i da se ponosimo. Treba misliti o tome. Ne treba nas previše ni graditi. Treba sagledati jasno da nekim izazovima možda u ovom trenutku nismo dorasli, pa zato i trpimo ne samo Kristofera Hila, nego trpimo političku klasu jednu celu koja ne smatra uopšte za shodno da odgovori na uvrede i provokacije Kristofera Hila. Ali s druge strane, eto, umemo i tako da zablistamo, umemo da izađemo, da budemo prvi narod koji je pružio podršku Rusiji u ovoj specijalnoj operaciji. Nije čudo što su ovoliko i rusomrzaca iskrenih, a boga mi i rusomrzačkih botova, sjatilo baš na naša ova internet stecišta, pa tu za tu truju i tu upropašćavaju ove rasprave. Više tome ćemo pričati, naravno, sledeći put. Nastavljam ovaj razgovor. Posle toga nastavljam sa javljanjima iz Donbasa. U nedelju je moje poslednje javljanje pred uoči puta. U nedelju, znači u 18 ili 19 časova, sledeća emisija Da vas čujem. Moje ime je Miodrag Zarković, u režiji je, kao i uvek, bila Milica Petrov. U ime kanala Helmcast mi vas pozdravljamo i vidimo se ponovo u nedelju. Doviđenja i prijatno!